Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Je petak, da, evo slučajno nisam razmišljao o tome kad gledam u kalendar, danas je petak i to 13. Ne znam da li ste sujeverni, ali mislim da nema razloga i da nema potrebe. Da, stvarno jeste petak i to petak 13. Dobar dan, ovo je Radio Snaga naroda, kraj radne nedelje i početak još jednog kontakt programa svakog radnog dana. Tu smo negde u vremenu od 11 koji minut posle 11, pa recimo do 13 ili možda koji minut pre 13 časova. Jedna lepa misao velikog Ive Andrića, možda kao poruka svakome od nas, ne samo za danas, nego čini mi se i uvek. Verujem da mnogi od vas rado i s vremena na vreme, ako ništa drugo, citiraju velikog pisca. Kaže Andrić, svi bismo mi morali više da pazimo šta govorimo, jer se nikada ne zna dokle i sa kakvim posljedicama može da živi svaka naša reč u drugom čoveku. Dakle, o svemu možemo da govorimo, nije ovo naravno poziv da vi sad pazite kako ćete i šta ćete da kažete, ali jeste poziv ne samo vama, nego pre svega i meni, da vodimo računa o težini javno izgovorene reči. To je ono što kad mi zameramo nekome da javnu reč jednostavno zloupotrebljava, upravo nam to ne daje za pravo da mi budemo poput onih kojima takvo ponašanje jednostavno ne odobravamo. I ništa posebno, ali meni je recimo jutros snažan utisak jedna na prvi pogled obična stvar. Gledao sam, ali sam se kasno uključio, gotovo pred sam kraj reporterskog javljanja na jednoj od televizija koja ima nacionalnu frekvenciju. I video sam mlađeg novinara, reportera u razgovoru sa, a kako sam se kasno uključio i kasnije kada su završavali to uključenje u program sa terena, po starom dobrom običaju nisu rekli ko je bio sagovornik, a za vreme dok sam pred kraj pratio taj deo razgovora, sagovornik nije bio potpisan. To inače jeste jedna osobina i da ne kažem manir, nažalost, mnogih televizija i mnogih kolega. Kao da je gledalac dužan sve vreme da zna ko je sagovornik određene televizije. Zato kad završite razgovor, osnovni red je da kažete razgovarali smo sa tim i tim ili sagovornik nam je bio taj i taj. Nažalost, to se često događa. Malo sam možda proširio ovu priču, a pre nego što vam kažem, šta mi je u stvari zasmetalo u tom reporterskom uključenju. Doktor, sad ne znam njegovo ime i prezime, nisam ga prepoznao, pa može biti i da je direktor, verovatno neko od rukovodećih ljudi, s obzirom da ne može baš svako u ime određene institucije da istupa u javnosti, zahvaljuje se i to vrlo napadno i više puta, konkretno nekim ljudima, zato što je asfaltiran prostor ispred Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i dete, doktor Vukan Čupić, mi to skraćeno zovemo Institut majka i dete. Naravno da je lepo što je to sve urađeno, ali vrlo je delovalo snishodljivo zahvaljivanje i načelniku Novobeogradske policije i Drobnjaku iz Puteva Srbije. Pa pobogu, nije to lična donacija tih ljudi. Možda su oni pomogli da se stvari ubrzaju, ali
čemu ta vrsta snishodljivosti i tih hvalospeva? O tome govorim. E sad, da je ovaj reporter zaista postupio kao pravi novinar, on bi verovatno reagovao i rekao: nemojte, molim vas, da predstavljamo to javnosti kao da su oni lični darodavci za asfaltiranje tog platoa ispred instituta Majka i Dete na Novom Beogradu. Ovo je jedna sitnica, jedan pokazatelj. Iako jedan obrazovan čovek, na kraju krajeva, jednostavno, ako dakle taj čovek koji je ipak tu imao određenu širinu na takav način postupa prema nekim drugim ljudima, što možemo očekivati od nekih drugih ljudi koji su u strahu i koji jednostavno ne znaju kako da postupe i kako da reaguju u određenim situacijama. Kažem, meni je to bio jedan utisak jutra, jer sam lagano šetao televizijske kanale i pokušavao da se malo obavestim šta je to važno ne samo u zemlji i svetu, nego i u Beogradu, i naletim između ostalog na ovo uključenje u program i polako to prerasta u jedan manir hvalospeva, kako u stvari da shvatimo što reče juče i Bane, advokat, kada smo razgovarali. Bojim se da smo umesto građani podanici, pa maltene kao da se nekome zahvaljujemo na gestu njegove dobre volje, što eto, Bože moj, nešto uradio za sve nas. Nisu ti ljudi tu zato što je to njihovo. Oni imaju samo mandat da rade u korist svih nas. Vidim da stižu i neke poruke, aktiviran je i Skype, naša adresa je snaga.naroda2, tu je i telefon 011-409-2284. Juče smo dosta vremena, gotovo celu emisiju, posvetili, nažalost, slučaju čoveka koji se pre dva dana u Jelašnici kod Niša ubio, ne mogavši da plati dug za struju. Onda smo komentarisali sa sajta Radio Televizije Srbije saopštenje Elektroprivrede Srbije, u kome se upućuju građani kako i na koji način eventualno mogu da obezbede jeftinije kilovate. I juče je bio prilog u Dnevniku na tu temu i opet mi se čini sve u funkciji skidanja odgovornosti. Tako je to dakle delovalo i zato se EPS i na ovakav način obratio javnosti. Čak sami kažu, eto, građani socijalno ugroženi nisu dovoljno upoznati kako mogu da ostvare to svoje pravo. Palo mi je juče na pamet, nisam stigao da kažem, deo programa posvećujem i ovog jutra toj temi i kažem, čini mi se, ako je to već tako i ako postoji volja da se zaista ljudima pomogne, svakako da onaj koji je socijalno ugrožen treba da ode do Centra za socijalni rad, pre toga da se raspita u lokalnoj elektrodistribuciji šta treba da podnese od dokumenata da bi ostvario pravo i te olakšice, odnosno popuste prilikom plaćanja računa za struju. Međutim, isto tako, često ta procedura koja je dosta komplikovana, nažalost, odbije i neke ljude da krenu u postupak ostvarivanja tog nekog svog prava. Možda ne bi bilo loše, nažalost, sada kada se sve ovo desilo, a trebalo je to i ranije učiniti, da i za lokalne elektrodistribucije, kada neko od majstora krene sa namerom da nekome obustavi isporuku električne energije, odnosno da mu iseče struju, ponese odgovarajući materijal koji je pre svega razumljivo napisan, pa kada taj majstor dođe tamo i vidi nekoga kome treba da iseče struju, da kaže: evo, pogledaj, ovo je jedan dakle od načina kako možeš da ostvariš i određene popuste i kako možeš sebi na kraju krajeva da olakšaš. Verujte, dosta je mučno bilo, a najmučnije u ovom prilogu juče na televiziji Srbije bila je činjenica da ni jednom rečju nije pomenut slučaj čoveka koji se zbog neplaćenog duga za struju u Jelašnici kod Niša ubio. Da li je moguće da to Radio Televizija Srbije, javni servis, ne sme da saopšti javnosti, odnosno svojim gledalcima? Priča, nažalost, o ovom samoubistvu pojavila se u nekoliko dnevnih novina, odnosno portala. Izgleda da smo došli dotle da onaj ko je najpozvaniji da reaguje, a to je javni medijski servis, ovakvim stvarima ne sme da se bavi.
Mislim da to na duže staze za svakoga od nas nije dobro i da taj strah konačno mora jednostavno početi da se na neki način premošćuje i da će ljudi morati da skupe minimum profesionalne hrabrosti i da u određenim slučajevima poput ovog i reaguju. Što se tiče ostalih stvari koje mogu da privuku pažnju u ove letnje dane kada ima eto i nešto sporta, svetsko fudbalsko prvenstvo je pri kraju, Đoković se malo oporavio, danas će se boriti za ulazak u finale Wimbledona, trebalo bi da igra i to od 16 časova sa Nadalom za finale Wimbledona. Pretpostavka je da će prenos biti na prvom programu Radio Televizije Srbije od 16 časova. Da ne otvaram pitanje kako su u proteklih nekoliko dana mnogi u ovoj zemlji, pogotovo iz vlasti, napadali Đokovića, da to jednostavno čak smatram i nije vredno pomena u ovom programu. I juče, naravno, gledam Beogradsku hroniku, dobrih 15 minuta, direktno uključenje iz Savskog amfiteatra, prostor Beograd na vodi. Bila je to divna prilika da se sa vrha jedne od zgrada sirotinji prikaže kako deluje Beograd iz te pozicije i kako će u buduće stanari koji tamo budu živeli imati pogled na ovaj grad. Svi drugi pogled na Beograd imati neće. I iz grada prema obali i sa obale Save prema samom gradu. Beograd je gotovo zazidan, a to zaziđivanje biće nastavljeno. Biću slobodan da sa gradske strane dnevnog lista Politika upravo pročitam tekst na ovu temu. Beograd na vodi dobija prve stanare, inicijali u potpisu AV. Na milion kvadratnih metara biće 6000 stanova u kojima će živeti 14000 ljudi, a u novom naselju biće uposleno 12000 ljudi. I da vratim na ovaj prenos Radio Televizije Srbije, pa zaista lepo. Javni, ponavljam, javni, javnost, javni, javni, javnost, javni servis koji posveti pažnju privatnom stambeno-poslovnom kompleksu na takav način. Nije problem da taj prostor bude uređen u korist svakoga od nas sa takvim sadržajima, ali izvesno je da će ovo biti prostor na kome će živeti oni koji su imali novca da kupe stanove i eventualno lokale. Tako da ovde nema ni govora o javnom interesu, ma kako da to, a sad ću vam pročitati, dakle, tekst. Politika piše, a kako stvari stoje, poziva se na agenciju Tanjug. Useljavanje stanara prve kule u Beogradu na vodi počeće ovog vikenda, a kako je istakao ministar financija Siniša Mali. Šta će ministar financija u prostoru Beograda na vodi? A u stvari on je baš i postao ministar da bi se dočepao državne kase, pa verovatno da bi se malo više zahvatilo u korist ovog projekta. U toku je, dakle, izgradnja tržnog centra i dve kule, jedne koja je stigla do 20. i druge koja trenutno ima 17 pratova. Sve su pomešali. Kule, stambene zgrade. Kula je trebalo da bude nešto drugo. Koliko mi možemo da vidimo, za sada je niklo 4 zgrade. Niko živ ne zna šta je tu kula. Ono što je maketom predviđeno da bude kula, nekako potpuno drugačije izgleda. A u ostalom, uporedite onu maketu koja prekriva fasadu glavne železničke stanice, vidjet ćete da to blage veze nema sa onim što tamo niče na prostoru Beograda na vodi. Oba dva stambena objekta će, kako najavljuje Mali, a prema Sitanju biti useljena naredne godine, a uskoro će početi podizanje velike kule. Opet se pominje neka kula. I to je sad najvažnije reći, najviše u centralnoj i istočnoj Evropi. Svako razuman bi pitao, a što to nama treba? Projekat Beograd na vodi gradi se na milion kvadrata, imaće 6000 stanova u kojima će živeti 14000 ljudi, u novom naselju biće uposleno 12000 ljudi. U pitanju je, kako je Mali istakao, simbol napretka i promjena u Beogradu i Srbiji, ali i ispunjeno obećanje. Evo da pročitam šta dalje kaže Mali. Sećam se kada sam 2014. godine stajao ovde, ovo je bio jedan od najružnijih delova grada sa puno skladišta napuštenih baraka, pacova, zmija. A danas je ovo najveće gradilište u ovom delu Evrope gde dnevno radi 1400-1500 radnika, rekao je Mali.
i dodao da je delom, zahvaljujući baš ovom projektu, rast BDP-a u prvom četvoromesečju ove godine 4,6%. Ima u našem narodu ona misao: čega se pametan stidi, time se budala ponosi. Posebno mi je značajna promenada gde građani mogu da šetaju, rekreiraju se i uživaju poput žitelja brojnih evropskih i svetskih gradova. Obratite pažnju na završnu rečenicu. Beograd počinje da liči na New York, London, Paris. Oni imaju nešto slično, ali Beograd ima i geografsku specifičnost koju oni nemaju, rekao je gradonačelnik Zoran Radojičić. E, moj doktore, na ovo bi tako lepo legla ona pesma "Selo moje lepše od Pariza". Neko je na vezi. Halo i dobar dan. Svaka čas gospodinu Vučiću, jer kako je on na vlasti, eto, asfaltiraju ispred instituta Majko i Dete. A jeste, jeste. Pratili ste kako sam to komentarisao, gledao sam to jutros na televiziji. Nije sporno da se uradi, ali način na koji se to predstavlja, verujte mi, najblaže rečeno je vrlo mučan i to je neverovatan stepen snishodljivosti. Znači, ti si ko ja špion, gledaš TV mali ekran i vidiš kakve gluposti. Da se nešto razumemo, shvatam da je uloga i funkcija medija pa i televizije da pokaže i ono što je aktivnost ljudi koji su u vlasti, nije sporno, i da postoje stvari koje treba na jedan lep i dobar način predstaviti. Ali ovo počinje već polako da sve gubi smisao. Čekaj Veljko, je li to danas, juče ili odavno? Naravno da je odavno, ali da je prosto, jasno mi je i da svi mi nešto razumemo, nikada ne mogu biti pristalica da ljudima ispiramo mozak. Jesam za to, ajde da pokažemo šta ste uradili, ali jesam i za to, ajmo da čujemo i neke druge ljude koji imaju viđenje. A u stvari najbolje je pre nego što se nešto uradi. Pa da se jave mrzitelji kao što sam ja, pa da kritikuju vlast, pazi bogati. Ja u kritici vlasti ne vidim mržnju. Ja razumem, oni svog ugla gledaju, tako je, ali ja mislim da dobra kritika, koliko god da svakome od nas ponekad verovatno nije prijatno kad nas neko kritikuje, ali, ako smo svesni, mislimo da dobra kritika može da nam pomogne. E, čekaj, moram da polemišem s tobom. Ti si rekao javni medijski servis. Da li smatraš da si u pravu ili sam ja u pravu kad kažem jadni medijski servis? Ja to potpuno razumem, a meni je uvijek bilo začuđujuće kada slušam i Radio Beograd ili televiziju, pa se uvijek kaže zvanično Radio Televizija Srbije, javni medijski servis, prvi program radija. Dovoljno je reći Radio Televizija Srbije, prvi program radija, jer ovo javni medijski servis ne treba stavljati u najave i naslove. To treba da osjetimo da je javni servis iz načina njihovog rada. Pa ne, oni samo, kako ti kažem, sad mi pobeže misao, poistovećuju sa drugom, njima, kako ću viš da ga nazovem, koji to voli da istakne. Znači, vole da se istakinju, što bi rekao naš narod. E, sad ovako, aj malo da, govorio si o kulama. Pa evo, pominjem, zato što je tamo juče najavljeno useljavanje. Samo jedno ovako malo poriđence, naprimo. Obećavali su povećanje plata i penzija tamo krajem decembra, početkom januara, pa su sad revidirali stav, sad će ići u novembru. Pošto je kasa puna i prepuna, da li postoji mogućnost da ne može da se otvori zato što je prepunjena, pa ne može, na primjer, da sve to bude u julu ili avgustu, nego mora u novembru? Kako to shvataš? Ma ja više, istinu rečeno, toliko je bilo obećanja, pomeranja, odlaganja, rokova, zatrpavanja. Stvarno mislim da ovde svako od nas ima veliku dilemu, pre svega šta je od svega toga tačno i kako čovek prema svemu tome na kraju krajeva da se i postavi. Meni je ključno pitanje zašto mi jednostavno sve primamo zdravo za gotovo. Evo, juče sednem u autobus 601. Čekaj. Ko prima zdravo za gotovo? Samo detalj. Ne svi, naravno, ali. Juče sednem u autobus 601. Krenemo Savskom. Izlazimo na Gazelu. Ja ne mogu, a do mene sedi stariji gospodin, ne mogu da se suzdržim i onako jednim pristojnim tonom, gledajući to što niče uz samu Gazelu u Savskom amfiteatru, a to je, dakle, taj neki budući tržni centar, kažem, pa da li je moguće da grad
zaziđuju i sa ove strane. Na što će meni gospodin, nemojte tako, nema se dovoljno novca, morate priznati da nešto rade. Krene razgovor i polako gospodin prihvati razgovor. Ne da bi on sada razmišljao kao ja, da li me razumete? Ne, ali vidim da čovjek počinje da malo drugačije sagledava stvari, jer smo ušli u priču pa smo se dodirnuli i penzija i nekih drugih stvari i onda smo čak i na stanicu zajedno izašli određenu i ja kažem, gospodine, ja vama ne mogu i neću da osporim vaše pravo da tako doživljavate stvari i da gledate, ali zar vam se ne čini? I onda smo stigli i do penzija i do obećanja. Zato me je sve ovo što govorite u stvari sada podsjetilo, ali za divno čudo gospodin je od tog jednog stava prihvatanja zdravo za gotovo ipak bio spreman da me sasluša i da porazgovaramo. Što opet na neki način govori da on ipak čovjek promišlja o nekim Veljo, stvarima. Veljo, i nemoj da si takav kritičan, rekao, ima u ovoj državi i ovom gradu i normalnih ljudi. Ma daleko od toga. Ne, ja neću reći za druge ljude koji drugačije gledaju stvari da su nenormalni. Ne, to mi ne pada na pamet. Ali ja stvarno postavljam pitanje. Znate, neko će reći, ajmo da budemo pošteni. To što se tamo zida gradi, o ukusima ne vredi da se raspravlja. Naravno, prihvatam i to. Nisam arhitekta, nisam urbanista. Ali vrlo dobro vidim, pogotovo kada odem na Novobeogradsku stranu. Pre neki dan sam bio u jednoj zgradi. Beograd je zazidan i tek će biti zazidan. E, čekaj, Veljo, pazi, shvataš na koji način ja sve ovo govorim? Ma, shvatam. I treba da se zazidamo s ove strane, da ne gledamo ove Novobeograđane, razumeš? Što bi mi gledali na reku i tamo, ne znam, neki Novi Beograd, kad možemo da gledamo u kule? A sad postavlja se još jedno pitanje. A kad će da se završi obilaznica oko Beograda? Pa železnička kao obilaznica, da se smanji saobraćaj kroz Beograd. Kad će Beograd malo, što kaže, da smanji ovaj protok saobraćaja? Evo pa samo malo detalj, ja upravo i to želim, pa upravo govorite o ključnim stvarima. To su stvari javnog interesa o kojima vi sada govorite. To je ono što je važno za sve u ovom gradu. Da budemo iskreni, pa šta je sadašnji Beograd na vodi nego jedno zadovoljenje privatnog interesa određene grupacije ljudi? Šta je tu javni interes? Šta znači reći imamo promenadu kojom će građani moći da šetaju, sad ću biti surov? Evo tu me secite, nismo na televiziji pa ne vidite, ali znate šta mislim kad ovako kažem? Doći će vreme kada tamo bez posebne dozvole neće moći da se uđe. Poslušaj, to ti ne kažem, može i to da se desi, ništa me ne bi iznenadilo. Vidiš, juče smo govorili o onom nesrećnom događaju. Drug svevišnji govori kako mi plaćamo najjeftiniju struju u Evropi. A ja tvrdim da je laž. I mogu da dokažem to. Evo, raspitaj se, što kaže, da ne bude ja rekao, samo ja. Raspitaj se koliko košta kilovat u Nemačkoj, koliko u Švajcarskoj, koliko u Švedskoj, znači najbogatijim državama. Raspitaj se. I da to uporedimo, uporedimo sa njihovim standardom. Ne. Uporedit ćemo sa cenom struje našom. Jest. A ne da poredimo njihov standard. Ne može da se poredi, znam. Nemoj da se rugamo više u narodu. Govorimo s razmeri. Šta znači, dakle, cena kilovata kod njih prema onome što oni zarađuju? Šta znači naša cena? I na kraju krajeva, gde su sve druge stvari koje ulaze kod nas u cenu kilovata? Oni, a sad su ovi i oni. Kad su dolazili na vlast, govorili su da u Evropskoj uniji cena, kad su sređivali to oko cene struja, da je u Evropskoj uniji cena struja od 3,2 do 5 eurocenti. E sad ti izračunaj, pa ćeš vidjeti da je kod nas skuplja struja. Znam, ali bilo je čak nekih podataka da ta cena ide i više preko 8 eurocenti. To moramo da proverimo. Evo, ja ću biti, potrudit ću se i ja. Izračunaju dinarima koliko je, pa ću ja da ti dam poređenje. Znam, nego govorim za ove druge zemlje i tako dalje, gde mislim da je to ipak nešto više. Ne bih rekao da je od 3,2 do 5 eurocenti. Pa tako su rekli, a ja sam proveravao, pa dobro. Sam se uverio. Dobro, a ti ako ne veruješ, ti proveri, nema problema. Ne, kad su brojke u pitanju i kad ja govorim ili svako od nas, sem ako nemamo precizan izvor, pa da se pozovemo na taj izvor, to je nešto drugo, da? Nisam nigde video u Evropi način kako se naplaćuje struja, tako da tu uvek gurnu onu višu tarifu, ali moraš da shvatiš da je onaj najviši crvenoj
ide struja preko 18. Ma ne, u stvari mi ne možemo tu nikada ni da utvrdimo, jer nas olako prebacuju iz jedne u drugu tarifu. A ima još nešto, na primjer, u toj truloj Evropi, ili trulom zapadu, kako smo govorili, tamo ako, ne znam, pređeš određenu kvotu potrošnje, smanjuje ti se cena. Zato što se tretira... Zato što se tretira... A kod nas kontra, kod nas, ako pređeš određenu, sad ću ti kažem, ako pređeš valjda 1600 kilovata, onda ideš u crvenu zonu, onda si ga nadrlja način. To smo već govorili, jednostavno u zapadnim zemljama je sve roba pa i struja koja se troši i što više trošite, vi ste stimulisani. E sad imate kod nas, da li zato što ne možemo da proizvedemo dovoljno električne energije, pored svih, kako ono kažu, preduslova za tako nešto, onda se krene od one priče da je energija električna plemenita energija i da nije baš pametno trošiti za neke vidiš, stvari, kao što je, na primjer, zagrevanje prostorija i tako. Je bio rođen dan Nikole Tesle. Jeste. On je bio genije, ali veoma naivan. Što kaže, on je dobrodušno hteo da celom svetu pokloni. A ne, on je genije, on je jednostavno čovek. Znate, genije ne ume da računa, nema interes, ne, pazi, on ne zna šta koliko vredi. Da. Njegova genijalnost je prevazišla naivnost, on je naivno hteo da pokloni energiju besplatno, praktično, ne besplatno, nego za male pare, da svi imaju i da svi koriste. Međutim, sad nemam. Aha, ovo su kraće, dobro, ovo su kraće konsultacije, mi to prihvatamo, to je kao u skupštini. Ne vredi, došlo je dežurni, da. Dežurno smetalo i ne možemo da nastavimo, nažalost. Biće prilike. A hteo sam još da popričamo. Samo da završimo što se tiče Beograda na vodi, evo ljudi koji bolje znaju stvari od nas, to se već provlači kroz medije, kažu, kreće useljenje za vikend, a te zgrade tamo nisu dobile čak ni upotrebnu dozvolu. Nisu dobile upotrebnu dozvolu. Ko će tamo stanovati? Ma, to je druga priča, da. Ali i samo još detalj, nešto sam pročito pre neki dan, kaže, najveća plata u Srbiji je 240.000 evra. Živo me zanima koja je taj. Meni je prvi pao na pamet Bajatović, ali ne znam kako to da shvatimo s obzirom na specifičnu situaciju u kojoj se taj čovjek nalazi, sigurno da ako je to on, mada možda i ne mora da bude, neću da grešim dušu, ali sigurno pri vrhu jeste, to je takođe jako lep način finansiranja stranke iz koje potiče. No, deo no. Njemu, zna se kako to ide no. I svi se pravimo ludi. Dobro, pošto je stiglo... Da? Sad ću da komentarišem. Juče se javi iz Banje, ja sam zvore kako se samo zove. Goran. I kaže da smo loš narod. E sad ovako. Pa ne bih rekao da je on to rekao izrično, da? Sad samo trenutak. Možda jesmo, a možda i nismo. Ali, ajde ovako istorijski posmatrano. Ovaj nesrećni narod. Koliko je puta do sada izvaran na sve moguće načine. Jeste, samo da razjasnim, nije on rekao... I kome može da... više da veruje? Znam, nego mislim da nije rekao direktno. Ja ponekad kad sam ogorčen umem da kažem šta se to s nama događa. Te tvrdnje da smo loš narod, mislim da ja sam imao, kako bih vam rekao, sad tražim neki pravi izraz. Hoću da kažem, svi mi, šta znači, svako generalizovanje nije dobro. Pazi, u svakom ja narodu, da pa i našem... Mogu da tvrdim za mene. Da, i ja za mogu sebe. Mogu da tvrdim za yes. Sebe, kad bi me poznavao ili se uverio. Ali ne mogu za narod. Ne, jasno mi je. I mislim da je Goran drugačije to formulisao. Da revidira stav pod hitno, pozdravljam ja sve inače, i inače, i da je rekao direktno, ja bih se prvi usprotivio i tako dalje, pa bih rekao, ne treba da generalizujemo, ne. Tako u našem je. Narodu ima dosta plemenitih ljudi, ajde, ali je samo suština da sistem te ljude prepozna, da? Da pa ćemo razgovarati. Moć. Dobro, dogovoreno, do slušanja. Ile. Evo, da, došlo je, kaže i sam, naš slušalac dežurno smetalo. A šta ćete, to su ta pitanja, pa podnošenje amandmana i sličnih stvari. I da, i zanimljivo je da ljudi tvrde da ovaj postojeći Beograd na vodi sa ovim zgradama koje su do sada izgrađene nema upotrebnu dozvolu i postavljeno je pitanje da tamo valjda nema ni kanalizacije. Ja to sad ne znam, ali o tome se govori, o tome se bruji, prema tome sve to može biti predmet daljeg raspitivanja. Halo! Halo, dobar dan. Poštovanje, dobar dan. Pomože Bog, Dušan ovde Novi Sad. E, drago mi je, Dušane, čuli smo se pre možda mesec dana, čini mi se. Da, možda ima tako 20. Jeste. Kažite, Dušane. Pa ništa, mislim, ima tu razno raznih tema. Mada mislim da se mi uglavnom bavimo nekim posledicama, ono. To sam ubistvo tog čoveka, kad je Niša, to je posledica.
Jeste posledica. Kao i Beograd na vodi, sve su to posledice. To su posledice, slažem se, apsolutno. Da, uzrokom se ne bavimo. Mislim da je, malo pre ste rekli, da ste šaltali kanale jutros pa ste gledali. I šta, ko je ono, prva informacija, šta je... Pa ne, znate šta, ovom imam, kako bih vam rekao, rekao sam, ponovit ću vrlo kratko, prosto mi je to isto takođe, to je u stvari isto potpuno jedno stanje u kome mi živimo, jedna vrsta snishodljivosti. Rekao sam da čovek koji je doktor, vidim da je u mantilu, nebitno šta je po funkciji, nisam vidio, nisu ga potpisali, i on se sad zahvaljuje i to više puta uporno, konkretno nekim ljudima, zajedno to što su asfaltirali prostor ispred bolnice i tako dalje. Zasmetalo mi je, Dušane, to što se zahvaljuje ljudima kojima je to u stvari posao, razumete? Da. Mislim, da su to neki ljudi koji su dali svoj lični novac, razumete? I onda kažete, u redu, ovo je donacija tih ljudi. Ja čak verujem da neko ko je dao i lični novac ne bi želeo da mu se neko na takav način zahvaljuje. Meni je to prosto zasmetalo. Evo, zato sam to i napomenuo. Ne, hoću da vam kažem da režim, vlast, znači, bombarduje narod nekim informacijama. Evo, znači, čuli ste sigurno da ovaj Marjanović, ne znam, pušten. Znači, to je glavna tema, onda, ne znam, jeste. Zorana Mihajlović otvara tu temu kao da li papa treba da dođe. Onda, ne znam, danas ima presuda Legi povodom pobune, kako se zove, crvenih beretki. Jeso, da. U suštini ima samo jedina tema, to je pravno obavezujući akt i Kosovo i Metohija. Znači, slažem se. To je tema, jeste. Ovo su, znači, ovo su nus pojave, da, ovo je u stvari svesno bacanje da se narod zanima ti. Da, pa, kad kažemo, na primjer, zadruga, nije to samo tip primitivizma i kiča i nemorala, znači ona ima svoju funkciju, ima svoj zadatak, pa isti taj Marjanović, je uopšte i njega uzimam samo kao primjer. Razumem vas potpuno i ne ulazite u to, nego navodite nešto što je prisutno dve godine u javnosti ove zemlje i stalno se aktivira da bi se narod zanimao time, da? Da, izvinite što ste prekinuli. Hapšenje unutar same zadruge, znači. Pa ga provode tamo u pritvor, šta ti je znam. Isto tako, na primjer, ne znam da ste čuli, juče sam pratio baš u live-u Nikolu Sandolovića, koji izlazi u javnost za tezom da je, ne znam, direktor BIA naručio ubistvo, angažao nekog vojnika koji je trebao navodno da ubije policajca. I to ljudi svedoče, onako ne svedoče, bila konferencija, ima to na YouTube. Sad šta se dešava? Ni u to ne ulazim, znači, jednostavno, ako to nije tačno, ti ljudi treba se pohapsa. Ako je to tačno, opet treba nešto drugo da se radi. Mada hoću da vam kažem da je i to jedan vrsta manipulacije, ono, i odvlačenja pažnje od glavne stvari. Da, od glavne stvari. A glavna stvar je, znači, Kosovo i Metohija. Imate tu jednu slušalac koji se redovno javlja, Bane advokat. On je svojevremeno, mislim, naslišao mi njega od juče kad kaže, ono, ko ne izađe na referendum, taj je veleizdaj. A baš suprotno. Znači, on je još pre 10 godina isto na ovom radiju, kao i na Fokus. Naprimo, isto je tako zdušno branio onaj briselski sporazum, pa tad nije bilo pitanje da idemo na referendum. A ne znam, da li ste ispričali sad onih 7-8 dana kad je Nikola Aleksić štrajkovao glađu, da apsolutno ni jedan medij nije to objavio, osim onog, ne znam, ni jedna televizija. Pa onda, ne znam da li se sećate, postavljeno mu je bilo pitanje šta ste vi dobili ovim. Sam kaže, postavio, probudio donekle deo naroda, javljali su mu se ljudi, dolazili su mu iz cele Srbije, iz inostranstva, šta je znam. A s druge strane, ustanovio je da sve te političke organizacije, da su sve pod kontrolom državne službe. Znači, apsolutno sve. I taj Nikola Aleksić, i Dejan Lučić, mi sve to znamo. Pa ne znam da se sećate ranije, kad su Dveri protestovali u vezi gej parade, pa naprave štos kao jedan dan pre, kao oni su patriota, sutra dan, znači svi imaju demokratije, svako ima prava da... Dušane, slušam vas stvarno pažljivo i sad baš hoću da pitam, baš me sad zanima, s obzirom na sve ovo što navodite, i ljudi smo i pratimo sve i svašta, kome čovek danas da veruje? Pa kad ne, kažem osnovno... kome, ne govorim o imenima, da li me razumete, ne govorim više ni o... Da, prosto kako danas sačuvati zdrav razum, možda je to bolje pitanje. Pa teško, treba filtrirati te informacije, nego hoću da vam kažem, eto, apropo tog Nikola Aleksića, na primjer, vi znate zašto je on štrajkovao. Znači, i čak i ta, da uzemo i da se složimo s time, na primjer, da je N1 američka televizija.
čak ni oni nisu hteli da ga intervjušu, iako to ide njima u prilog, primjera radi, ako hoće da obore Aleksandar Vučić. Hoću da kažem da su svi, probajte vi, na primjer, da ga dovedete u gost, primjera radi. A vaše gazde ne bi se složilo oko toga, znači. A evo, zaista, slušam, razgovaramo. Sve je to struktura, jel tako? Evo, razgovaramo. Hoću da vam kažem, znači, suština cele priče je, znači, ovo oko Kosova i Metohije i taj pravno obavezujući akt. Znači, sećate se ranije kad smo se čuli prošli put kako je bilo neko nemušto saopštenje od strane naših zvaničnika kad su bili u Briselu, pa su rekli kao zalažu se za mir, mislim, svi mi to znamo. Pa ne, hoću da vam kažem za tog Baneta advokata, znači, nemam ja ništa protiv toga. Ne, daleko od toga. Dajte toliki prostor. Hoću da kažem, čovjek još pre 10 godina, pre par godina, znači zdušno se zalagao za taj briselski sporazum. I sad pazite, on sad govori kao ko ne izađe na taj referendum, on je vrlo izdan. A ko izađe na referendum, znači on direktno radi za Aleksandra Vučića. Ja samo... Evo postavit ću vam jedno konkretno pitanje. Da. Da li ste vi, Veljko, za to da vam se odseče desna ruka? Imate odgovor. Ma daleko od toga, pa ne, pa mislim. Pa kažite mi, koji idiot bi izašao na tako nešto? Samo detalj, Dušane, tu nema odgovora. Dušane, mislim da Bane nije rekao ko ne izađe da je veleizdajnik. Pa pročito se... ste, na primjer, u večernjim novostima, vi ste... Znam, ali nije to rekao Bane. E sad da vam kažem nešto. Znate, kad je počela priča o mogućem referendumu i tako dalje, da sam tad postavio pitanje i da se ja tu nisam izjašnjavao, jer kao čovek razgovaram, ne znam kako će i da li će biti referenduma, kakvo će pitanje biti formulisano, da se razumemo i tako dalje. Međutim, apsolutno, sećate se da sam rekao, na stranu sve, voleo bih da vidim tog koji bi stavio potpis na neki pravno obvezujući sporazum i tako dalje. Ne znam, prosto... Ja da... mislim da je to već na pomolu i treba još malo naroda se ispegla, zato imamo milijardu ovih sporednih stvari. Kafera, tema, izmišljenih, šta je znam. Evo, najavljuje se nova runda razgovora, koliko sam video u medijima, 18. jula, to je za evo nekoliko dana. A inače, evo, kad ste vi već to pitanje, dakle, pokrenuli, a ono će biti sve aktuelnije, zaključujem iz ovoga što govorite, Dušane, da vi, i ako bude raspisan taj referendum, nećete izaći. Ne, pa to treba bojkotovati, masovno bojkotovati, jer to je, znači, izokruživanje države i to je to nema više šta ono. A inače, sećate se da je predsjednik u nekom rasponu od možda 15-20 dana, predsjednik Republike, dao dve oprečne izjave. Prvo je rekao da on jednostavno, kako je on rekao, neće prvo da svaljuje ništa na narod, da će sam doneti odluku, da bi posle 15 dana rekao, pa o tome će se pitati narod. Tako da stalno je to... Drugo priča, pa da, radi. Toplo, hladno, večito i da, tako da, dalje. Da. Ma ne, ali imali ste i, pazite sad, mi kao pregovaramo. S kim prvo mi pregovaramo? Mi ne znamo ni s kim pregovaramo. Drugo, on neće da izađe u javnost dok ne dobije predlog neki. Ko to nama treba da da predlog? Znači, mislim, igramo se malih igara za decu. Ima dosta kontradiktornosti, to je potpuno jasno. To je potpuno znači prvo, jasno. Ako je već tako, znači zar mi ne treba prvi da izađemo u javnost sa našim rešenjem, pa da pregovaramo o tome. Ja ne znam da će Ramuška Radine nama nešto da ponudi. Pa ne samo to, naravno, da je obaveza jedne strane koja ozbiljno pregovara o nečemu, da ima jasan stav, ali sećate se da smo ovde pominjali i postavio sam pitanje, ova vlasti, dobro se sećate, pre nego što je stigla u poziciju moći i odlučivanja, rekla kako će dolaskom na vlast da poništi briselski sporazum. Ja, kako se sećam, te tvrdnje su bile, ali da sad to ne vraćam, tako je. Ali ima druga stvar. Ne samo to, pa evo... Naravno, samo da pitam, zašto umeđu vremenu, kad je već to tako, sve ovo nije ušlo u neku redovnu, da kažemo, skupštinsku proceduru? Zašto nije došlo do predstavnika naroda? Da, znate što, Veljko, znači da se ne lažem, od 2000. godine, znači sve vlasti su instruisane od strane zapada, mislim, to je jasno svima kao da. Kako je Tomi čestitano 3 sata pre završetka izbora? Sećamo se, da. I sad, na primjer, opozicija, ovo što je kao pod navodnicima opozicije, znači razlike između njih i Vučića je samo u tome što je na vlasti i ovi su opoziciji, isto bi to oni radili. I nema nikakve ove razlike, znači. Opozicija je samo u srpskom narodu, koji normalno to svoje pravo nemamo ni jedinstvo, nemamo ništa. Svađamo se oko gluposti.
Ništa, ja sam malo odužio. Nije problem, Dušane, slušao sam vas pažljivo, bit će prilike, razgovarat ćemo, ponavljam, što se mene tiče, svako pitanje je otvoreno, nisam za to da se donosi olak zaključak o nečemu, postoje ljudi koji različito gledaju na određene stvari, voleo bih da svako to što brani kao svoju poziciju stvarno kaže argumentovano. Eto, pa ne, evo ovom činjenici, na primjer, svojevremeno je, doduše tad je Ivica Dačić bio predsjednik vlade, a formalno pravno. A znamo ko je vodio glavnu reč, da? Da, glavnu reč. Tada su on i Hašim Tači, koji je u to vreme bio predsjednik vlade takozvane države Kosova, svećate, pa je onda umeđu vremenu postao predsjednik Aleksandar Vučić, ovom je postao predsjednik Hašim Tači. Znači imaju taj neki kontinuitet, i mnogo veću težinu ima, na primjer, kad isti ljudi se znaju, sve se znao, mislim, suština cijele priče je to, znači, nastavak, raspadanje Srbije i to je to. Naravno, vama je također jasno da uz ovu osnovnu temu postoje ipak i neke stvari koje ovde pokrećemo, razgovaramo i koje su, što kažete, posljedica mnogo čega. Pa ima, složio bi se tu. Ima i toga, nažalost, jer to jeste život. Što se tiče, na primjer, tog čoveka, ne mogu normalno to Ne, naravno, ne, jasno. Ubio, ali opet, gde je komšilu, gde je rodbina, gde je Srpska pravoslavna crkva? Gde je centar za socijalni rad? Gde smo mi? Gde su ljudi? Tako je, prosto smo otuđeni smo jedni od drugih. A kad već spominjete centar za socijalni rad i ove, kako se zove, te izvršitelje, a čekajte, zašto, na primjer, oni ne idu da izvrše isto po zakonu, na primjer, sve te, na primjer, što se tiče neplaćanja struje tamo, na primjer, Bujanovac, Preševo, što je. To sam juče pitao. Gde je država u svakom slučaju, a ne samo tamo gde može. Oni će vam reći, znate kako, tu su ipak nacionalne manjine. Sve znam, ali u stvari da bi država bila ono što treba da bude, treba pre svega jednako da postupa prema svima. Pa to bi trebalo da bude, mislim, ovo što mi sad govorimo ispada kao teorija, a to bi trebalo da bude. Pitao sam ja to juče i sebe i slušalce, Dušane. Dobro, Dušane. Ako je to sve, tu smo i čućemo se. Jel vi pratite Exit i dešavanja? Pa pratim, ja sam inače bila predsjednik vlade. Bila je gore, da, valjda na samom otvaranju. Brnabićka? Da, Brnabić. Uprati svoje, pa ne znam, svog lepšeg ili jačeg pola, kako se već to zove. Ima neka slika objavljena, ovo ono. Međutim, sad... Ajde da ne ulazimo u to, slažem se, u to neću da ulazim. To je, ajde, u to neću ni ja, stvarno. U svakom slučaju, bar ima dosta sveta u Novom Sadu i sa strane, pretpostavljam. Da, jasno. Dobro, Dušane, hvala, pa čućemo se. Važi, prijetno. Do slušanja, ovo je bio Dušan iz Novog Sada. Jeste, postoje stvari koje su nam nametnute, o kojima mi navodno raspravljamo. Ovde ne, naravno, u ovoj vrsti programa. Nažalost, mediji i to dosta televizija sa nacionalnom frekvencijom. Nacionalna frekvencija je javno dobro, trebalo bi da bude na korist svih. Uglavnom je zatrpana estradnim stvarima i tu smo. E sad, ovo što mi ponekad uz ovu temu koja jeste suština svega, što reče Dušan, pokrenemo neke od, uslovno rečeno, sporednih, na neki način su još uvek u žiži naše javnosti. Telefon je pozvonio, 409-2284. Dobar dan. Dobar dan, ovde Radomir. Kako ste, Radomire? Hvala, dobro, kao se vama želi. Hvala takođe. Pa evo, postao ja zavisan od snage naroda. Šta ste postali? Zavisan. Dobro, nisam razumeo odmah, pa zato, izvinjam se. Da, jasno. Zavisan. Dobro, kažu da bi trebalo da bude zavistan. A onda, znate, kao i ono pitanje da li se kaže masan burek ili mastan. Pa ja imam te jezičke dileme i kad imam dilemu proverim, kažu da je mastan. Malo zvuči čudno, ali je tako. Ajmo, da sad to... Hteo sam da ovoga kandidujem temu jednu. Izvolite. Smatram izrazito bitno. Danas je 13. jul, a pre 140 godina je bio završetak Berlinskog kongresa. Ja sam to pre neki dan rekao i ne zamerite mi što vas prekidam. Upravo ovih dana, posle dužeg vremena, u kontinuitetu kupujem politiku. Politiku kupujem obično vikendom. Upravo zbog feljtona na tu temu, ja ovih dana intenzivno pratim to što je napisano.
I tako da to je veoma kontroverzan bio skup. Vi verovatno tome znate. Pa u nekoj meri dosta. Pa pitanje. Ja o tome znam iz ove školovanja i kroz gimnaziju, ali smo veoma slabo učili. Pa da vam kažem, tako je, mi kao generacije nažalost takođe nismo. To je u moje doba Berlinski kongres, to sam vas je zvao da bih vam rekao kako su učili nas šta je Berlinski kongres. Da je to bio proizvod velikosrpske hegemonije. Tako su nas učili. Što je veoma, veoma naopako. Mislim da ne ulazimo u taj pojem velikosrpske hegemonije, ali on je proizašao još od Napoleona preko Bizmarka koji je rekao da treba svesti Srbiju na granice mali i tako dalje. Tako da su i nas učili stalno da je to bilo kao proizvod velikosrpske hegemonije, što nije tačno. Ovaj Berlinski kongres je bio u stvari revizija Sanstefanskog mirovnog ugovora. On nije bio samostalan kao takav. Recimo, halo? Halo? Da, slušam vas, Radomire. Aha, tu ste. Naravno, nego vas pažljivo pratim, pa zato sam zastao. Tako da, znam, ponekad nije loše, ja to inače činim iz iskustva, kad neko govori, ja malo se oglasim da čovjek prosto zna da smo pa tu. Ne, zbog toga što ima problema da bi se konektovao s vama. Znam, mislim da je bilo jutros nekih, da, dobro. Tako da je taj Berlinski kongres ga zavređuje pažnju svih nas, ali pored toga bajatog događaja, meni je zasmetao jedan taze događaj. Da. I verujem da ćete vi razumeti ovoga dubinski zašto je to loše. Naime, pa ne znam gde, na kom je mediju se pojavio Zlatibor Lončar. I rekao je da bi trebalo da ovi koji posećuju festival u Novom Sadu izlaz da u to vreme drogu ne koriste. To izaziva mnoga podpitanja. Znači, koristite drogu pre i posle tog festivala Exita i još mnogo drugih stvari. Druga stvar, otkud on zna i da se koristi droga? Ili polazi, izvinjam se, ili polazi od neke pretpostavke, a opet ponavljam, to sad je pitanje na kraju krajeva. Znam da u pravu ste potpuno i vrlo su osetljive te stvari na kraju krajeva. Negde sam pročitao podatak od jutros da je 8% građana Srbije probalo ili koristi drogu. I onda isto pitanje, koji je to pomenuo ministar koji je u vladi, da se droga koristi i pre tog Exita i nakon Exita, a indirektno je rekao i tokom Exita, što policija nije rastrila te koji rasturaju drogu. To jesu sve, naravno, pitanje. Evo, tako ja kada da je, sam... veoma mi je to gora utisak ostavila ta, čak i njegova izjava, da koristite, kaže, da samo slušate muziku, a ne drogu. Znači, ispada pre Exita i posle Exita koristite drogu slobodno. Da, inače, razumem vas potpuno, evo kad sam sad rekao ovaj malo pre podatak, direktorka ove specijalne bolnice za bolesti i zavisnosti u Drajzerovoj ulici u Beogradu, istovremeno i članica Komisije za borbu protiv narkomanije u školama Mira Kovačević je rekla da je 8% populacije Srbije koristilo drogu, pri čemu je ogromna većina, čak 99% njih koristilo marihuanu. Tako da, vrlo osetljiva stvar i osetljiva tema, svedoci smo i ove kampanje koju vlast sprovodi, ide se tom nekom logikom, muzika da, droga ne, to otvara stvarno mnoga pitanja i ne zna čovek kako da reaguje u toj situaciji. Mislim, ako mogu da kažem, ja sam inače protivnik toga da postoje paradržavne strukture koje će se baviti državnim problemima. Za mene je droga, kad kažem droga, to je generalni pojam, a ne sui generis pojam. Onda mislim i proizvodnja opojnih droga i psihoaktivnih supstanca, promet i tako dalje, sve što ide kroz pojam droga. Mi smeta mi kada o tome brinu paradržavni ti organi, komisije, onda nevladin sektor i sve ostalo. To je stvar države, to je stvar policije, to je stvar ministarstva zdravlja da vidi gde ide to. Da li vi znate, i ja sam se šokirao, postoji laboratorija u Beogradu, institutu
čitam sudsku medicinu i jedan uređaj već 6 godina nije u funkciji. Koji je neophodan da bi se kazalo da li je pojedina psihoaktivna supstanca stvarno opojna droga ili ne. Dakle, mi to ne možemo ovde kod nas da ustanovimo. Pa nije u funkciji, jer nije, kaže, funkciji, još da. Treba 60.000 para da bi bio kompresor neki. Ja sam baš najviše... Pa čekajte, zar to recimo ne može da reši država olako, da ne kažem brzo? I 6-7 godina taj uređaj stoji u tamo laboratoriji njihovoj i bez funkcije i gde se nosi, jer je neophodno da bi se pokazalo da pojedina psihoaktivna supstanca je u stvari opojna droga. Eto, to bi recimo moglo brzo da se reši. Molim? Kažem, to bi moglo brzo da se reši. Pa moglo bi da se reši, imamo laboratoriju, imamo uređaj koji nije u funkciji. Pa to kažem, ako nije u funkciji, odvoji se novac da bismo u stvari mogli taj uređaj da koristimo. Da, oni... To bar može da se reši u kratkom vremenu, da? Ta mi je, u stvari, sama ideja mi je zapala za oko. Ne sa željom da u problematiku opojnih droga supstanca ulazi tvoj veoma kompleksan pojam i oblast, a ja nisam sklon da od kako ozbiljnim temama pričam sa 2-3 rečenice. Ali mi je zasmetala ta ideja ministra zdravlja, to hoću da podijem. Da, shvatam vas potpuno, A isto Berlinski kongres je vredno, što ste rekli sami u politici, verovatno izlazi Fleton o tome, ali znajući Fleton je politika koja je naši objavlja su veoma loši. Posljednji ovaj poslednji Fleton iz 68. godine, on mi je... Nije vam se dopao? Pa na moju nesreću znam neke detalje. A pa da, pa zato, jasno mi je potpuno. Radomire, nećete mi zameriti, pošto neko pokušava sve vreme da nas dobije, i tu smo, čućemo se. Srećan rad. Hvala vam lepo. Čuli smo i Radomira, zamolio sam malo i već je i veza bila možda malo lošija, a i bio je pokušaj da nas neko dobije. Što se tiče ovog, kad neko pokušava da nas dobije, nekad i ne reagujem odmah, pa pustim sagovornika možda malo i duže da govori, ali nije željeni cilj da ovde bilo ko bude, da kažemo, favorizovan, to jeste da mu bude data prednost. Halo i dobar dan. Zdravo, živo. Poštovanje. Kako je? Hvala na pitanju, kako je kod vas? Pa bre, Zegar, ne znam što ti kaže. Što? Juče je stršen ujao čoveka kod Užica i taj čovek je umre. To sam negde ja pročitao, da, u novinama. Kazna za ubistvo stršena od 500 do 2 miliona. Čekajte, kako sad to? Ako ubije stršena ili gnezdu mu uništiš, kazna je od 500.000 do 2 miliona, jer je stršen zaštićen. Znati za to? Pa, ja ne znam stvarno. Nisam ni ja znao, i ja jutro na spratu kuće bilo gnezdu stršenova, bilo preko 200. I zovem nadležnu službu i on ih uništi. Gde sam ja sad u toj priči? Pa dobro, ako je nadležna služba reagovala, onda nema krivice do vas. Jel, pazi, ako je stršen 500 puta, dajde, 100 stršena, ja to sad mnogo pare dođem. A ja te pare sad nemam. Jao, Gorane. Pa, kaži sad ti meni, je to normalno života ti? Prošli mesec čovjek crko, juče čovjek crko, i ti sad ne smeš, znači u kući ti se nalazi jato stršljenova, kako se već zove to kad ih ima, nije jato, pa, kako se zove. Nije ni roj. Da bomen. I ti sad ne smeš da puciš djecu u dvorište da se igraju zbog toga što ne smeš da ubije stršljena. Čekaj, vidiš ti, idemo iz krajnost u krajnost. Nije normalno. Da. Nisam detalje pročitao, nažalost, video sam negde u medijima, nažalost, da je čovek... I današnje novine su izašle da kaže kazna je od 500 do 2 miliona. Ma da, nego nažalost, kažem, nisam detalje čitao za ovaj smrtni ishod što je čoveka ujeo stršljen. Pa išao čovek u šumu, brao nešto i naleti na roj stršljenovi dujede, juga, i čovek umrste. Da, reč je onda o alergiji, verovatno, koja se tu nešto manifestuje. Pa ujelo i dostali, i prošli mesec čovjek, ali gledaj, znači, pričamo o tome sad,
Jesi ti alergičan na tršnje? Ne znaš. Ne znam. A ne znaš, pa no, ja ne znam isto. Šta sad ja treba da radim, da čikam to, da proveravam. Da... Znači, oni su bili kod mene jedno, pa boga mi mesec dana. Ko oni? A Sršnjenovi? Da, bre. I ja čitam to jutro i više ne mogu da razmišljam, zovem tu službu nadležnu, on čovjek dođe, isprska to tamo, pobije sve to. I, posle toga čitam za ove kazne, baš se je to namestilo. Da li je to normalno, pali čovječ? Ja ti kažem, evo, na primjer, sad neko može da napiše prijavu ko sluša ovo meni i ovoj firmi, dobro, ovoj firmi neće, ja čovjek to i za nje. Ali, na primjer, možda meni napišu. Pa dobro, ako je reagovala služba koja je ovlašćena po zakonu da reaguje, mislim da to neće da se dogodi. Ali ne mogu ni ja ovako na pamet da govorim. Međutim, evo, ja pre neki dan sam se ovde malo i našalio, ali sam pročitao, neko je objavio na društvenim mrežama da jednostavno postoje ljudi koji kažu, to jest naplaćaju, usluga je 100 dinara po jednom krpelju, vade krpelje ako se zateknete negde u prirodi, pa jednostavno vam se pod kožu zavuče krpelj. Ne zna čovjek šta da kaže, zaista. I sve to... Kako smo ranije, mislim, nekada u neko drugo vreme mi nismo o ovim stvarima razmišljali, čini mi se. Pa nismo. Sad nam svako krivini te čeka neka kazna. Da, pa jest. Svako krivini. Ali dobro, to se ja sad malo zezam. Ma znam, razumeo sam. Uopšte ne razmišljam o tome za kaznu i to. Ma shvatam potpuno. I ovu dilu, sad sam trebao da napravim tor, da ih čuvam ovde, da donesem i pčele i košnice da se hrane. Nego ajde, pričam ti samo eto u koje gluposti kod nas, o čemu mi brinemo, o Sršnjenovima brinemo, a ne brinemo o ljudima, eto, to sam teo da ti... Ma, shvatam ja celu priču na kraju krajeva, kao što se i Dušan iz Novog Sada javio i kaže, toliko ima stvari sporednih i upravo je čovek, naravno, svesni smo mi toga. I zatrpani smo raznim stvarima i to se svesno izdano u dalje. A ovamo se ruši kuća, mi pričamo o ne znam čemu. O gluposti. Pa jeste, nažalost, i zato kažem, stvarno čovjek treba da sačuva zdrav razum, da sačuva pamet u ovom vremenu. Teško. Znam da je teško, ali hoću da kažem... Zato ljudi pucaju. Duhovno slabi, dižu ruku na sebe i... Pucaju ljudi, jeste. I ovo kad smo komentarisali, nažalost, tačno, što kaže i Dušan, i mi smo toga svesni, ovo je samo posledica ovo što se desilo sa ovim čovekom na kraju krajeva i verovatno taj račun za struju je samo nešto što je ona kap. A to je bilo kap. Pa jeste, apsolutno. Jer njemu se skupilo. I došlo je do toga, jeste. Tako da nije taj, da kažemo, sigurno da jeste teret, ali bi se našlo načina i mogućnosti, pretpostavljam. Međutim, to je taj trenutak. Što kaže Rade, pa nije dugovao 20.000 evra, majko. Pa sigurno. Nego, to je ta sitnica, nazovi, u stvari jeste sitnica. Koja je prelila. Prelila i čovjek je uradio to što je uradio. Ma strašno, zaista. Ovo što kaže... Ovaj prijatelj što se javio malo pre, što sam ja rekao juče. Čovek kaže da u istoriji, ne pričam ja o istoriji, ja pričam u zadnjih 10-15 godina, šta se dešava sa nama. Mi smo bili najzdravija nacija, pa možda na svetu, najzdravija nacija. Mi, Italijani, Portugalci, Španci, bili smo dobra, zdrava nacija. Mi smo možda bili najnormalniji, znaš kada? 99. godine. Da smo bili najjači u svakom pogledu smo bili najjači 99. godine. Znači, ovde treba neka zajednička muka da nas lomi. Ali nažalost, zašto nam treba muka da bismo bili i bolje organizovani? Evo, ja se sećam te 99. u ono vreme kad je sve to bilo, nikad bolje nije bilo snabdevanje, na primer. Sve je stizalo na vreme, ljudi se javljali jedni drugima, gde ste, kako ste. Jel si imao struju? Ma, pa ne, ali zar treba da nam se tako nešto dogodi da bismo normalno funkcionisali, pobog? Izgleda da treba. Šta to govori? Stalno treba neka sila da je nad nama, da nas neko stiska i pritiska da bi mi pokazali da smo... Da nas nabije sve u tor. Pa... Jel vidiš,
kad sam doktora, znak 4S, pa su ona kao naopako okrenuta. Znaš za tu priču? Pa recimo. Nisu ona naopako okrenuta, nego kad vuk napadne stado, sve ovce okrenu leđa jedna i drugom i brane se. Ma razumem, sve shvatam, naravno, ali hoću da kažem, kako da se mi posle svega dozovemo pameti? Ubi me sad, ne znam. Stavi me u roj stršinova, ne znam da ti dobro, kažem. Dobro, neću taman posla. Dobro, dobro, Gorane, ništa, eto malo... Znači, malo sam se zezao bio u vezi stršinova, mislim, ozbiljan sam, to jeste bilo jutro, i to sam čitao posle, i sve to, ali vidiš ti kako nas oni zokupiraju nekim glupostima. Kaznama. Zato i kaže onda u Svetom pismu, izolazi, kaže... Za dolazak Antihrista, kada trasira se put putem zakona. Znači, on te zakonom lomi za taj dan. Dobro, mi moramo i poštovati zakone, da sad ne ulazimo u neku drugu priču, naravno, jasno je. Ne. Jasno. Nisam ja to rekao. Znam, jasno mi je. Evo, još neko pokušava da nas dobije. Ajde, pa se čujemo. Važi. Do slušanja. Nastavljamo Radio Snaga Naroda, kontakt program od 11 do 13 časova. Mislim da je neko pokušavao da nas dobije, pa ko je pokušao, možda će i uspeti da stigne do nas, tim pre što je petak 13. i što je ovo današnji program, pa onda dva dana odmora i nastavljamo od ponedeljka. Ako je danas 13. ponedeljak je, da ne pogrešim, 16. Halo! Dobar dan, Vidko. E, Bane, dobar dan. E, teo sam samo nešto da korekciju jednu malo da napravim. Ma, nije problem. Kako da ne? Dakle, ja nikad u svom životu nisam iskoristio taj termin veleizdaja iz prostog razloga. Pa i ja sam rekao, možda se Dušanu učinilo. Ne, ali to ne postoji u krivičnom zakonodavstvu Republike Srbije, to kad neko hoće tako da malo gromopucateljno, pa veleizdajniče jedan, pa to čak radi recimo i profesor Čavoški nekad, ali to se radi nekog efekta, on svakako zna i bolje od mene da to ne postoji, mislim, jednostavno nema, evo, koga nađe negde, ja ću pojedem taj krivični zakonik, ali eto, tako, to je zgodno kad treba ili nekome da se prebaci da je veleizdajnik i tako dalje i tako dalje. Međutim, ono što je čudno, neću govorim o briselskom sporazumu, to podrazumeva određeno znanje i određenu dobru volju da se raspravlja. Ja jesam govorio da moraju da se pitaju Srbi sa Kosova i Metohije, posebno oni južno od Ibra, koji su tu zanemareni, ali da ih treba pitati da li je bolje da im sudije Srbi, da li to sad znači prihvatanje kosovskog pravosuđa, kojim sad sudi. Da li se sada sudi dole po bilo kojem zakonu koji je donela Skupština Republike Srbije? Pa ne, ili sudi se. Ili 2008. zakone donosi Šiptarska skupština, nepriznate države, po kojima se tim istim zakonima sudi Srbima? Tako pa, da ti, to ne može sa Miladinom, Dušanom, Kristijanom i sličima, tog razgovora na tu temu nema, to su ljudi drugih ovaj karaktera i nebitni su za ovu priču, ali dobro, ne, interesantno mi je sad da počinje ta priča da treba da se bojkotuje. Pa ne, i kad smo prvi put razgovarali... Da se bojkotuje recimo budući referendum, koji je neizvestan još uvek, ali da, recimo... Da, neizvestan je zaista, niko živo ne zna što će biti. Recimo da je u najavi nekako, jel? Jer oni koji obično najavljuju tipa Drecuna i sličnih ljudi, ga najavljuju. Oni neće naravno odlučivati, ali ja mislim da su oni dobili ovaj... Od alfa mužjaka naredbu da štipkaju dole pa da vide kako će narod da reaguje. Tako da teško da bi Drecun bilo šta od boje kravate pa nadalje pričao samostalno. Za tome ništa nije bez ništa, što rekla moja baba pokojna. Dakle, ali me čudi da se javljaju ljudi koji svojevremeno na ovom radiju je govoreno od strane svih voditelja da ne treba izlaziti na izbore. Ja sam vam rekao i prvi put kad smo razgovarali na tu temu, znam, jasno mi je, nego hoću da kažem, sve o svemu možemo da govorimo, nisam sklon naturanju bilo kakvog... Onaj ko je tada govorio da treba izaći na izbore, ne vidim zbog čega sada neće da izađe na referendum. Evo, uzmimo ovakvu situaciju. Raspiše se protiv ustavan i protiv zakoniti referendum, neizvesan za sada, zamislimo da se raspisao. Zamislimo da je pitanje želite li da Kosovo bude nova članica Ujedinjenih nacija kako bi Srbiji bilo bolje ili želite li da prihvatite da se u vaše ime potpiše jel, pravno obavezujući sporazum, kako god. Šta se dešava ukoliko poslušamo savet i abstiniramo? Nismo nikakvi ni vele, ni mali izdajnici, ni osrednje kapaciteta, nismo ništa, nego smo ljudi koji su izašli ili nisu. Recimo nismo izašli. Kad bi neko garantovao da će 60% ljudi da kaže neću da izađem,
onda bi poziv na bojkot toga imao smisla. I za takav referendum, kakav god on bio, protiv ustavan i protiv zakonit, traži se 50+1 od upisanih birača. Ako 60, bojkot je čao. Ali koji bojkot je od 90. godine, od prvih slobodnih izbora do danas ustao, evo, navedite jedan, da odem i da poljubim gde ne treba svakoga ko nije izašao. Ali ovde postoji stvarno opravdana sumnja, Bane, nažalost. Evo, ja sam rekao prvi put kad smo nas dvojica razgovarali, ja sam uvek bio taj koji je izlazio na izbore, da budem pošten, tamo negde 90-ih nešto je tada opozicija pozivala na bojkot, mislim da jednom nisam izašao. Ali to je davno bilo. Sad dobro, ja više se ne sjećam, iskreno rečeno. Ja uvek sam izlazio na izbore. A koja bojazan postoji, da se? Što kažete? Da, bojazan oko prebrojavanja. Jer, sad mi recite mi vi kao diplomirani pravnik i kao pametan čovjek, da zanemarim ovo stvar. Ma nebitno je i to, diplomirani pravnik, recite, da. Ako Veljko Pajović ne izađe, dobro, i njegov listić potencijalni ostane prazan i njegovo mesto u biračkom onom, kako se zove diga ona gde je birački spisak, ostane prazno, da li je lakše falsifikovati i pokrasti Veljka ili Baneta ili Đoku ili Miku ukoliko nije izašao? Pa samo ga tamo zaokružiti kako treba i ubaciti. Svatam pitanje. Ili ako Bane Veljko izađe i kaže neću, svatam, obavezujući, šta je lakše, šta svatam, je teže? Svatam, bolno je što smo uopšte, Bane, iskreno govorim, bolno je što smo mi došli prvo u situaciju, prvo bolno je da ćemo se o tome izjašnjavati, a bolno je isto tako nemati poverenje u državu. Koja organizuje i izbore i referendum, to je tuga za sve nas, o tome se radi. Ja u tu državu nemam poverenja, ali moj otpor i moje nepoverenje se ne sastoji u ali tome ja bih voleo što da živim, čutim i sedim u čošku. Znam, ali ja bih voleo, verujem kao i svako ko nas sada sluša, da mi imamo poverenja u našu državu i da kažemo, bit će sve što se glasa ili je referendum ili su izbori pošteno ja prebrojano. Kako mi to da stvorimo, pobogu ljudi? Ma ja bih voleo, ali mi sada ne možemo da pričamo, ako govorimo o referendumu, svatam onda ja ne možemo govorite, da imamo na umu proces koji traje 5 ili 10 ili 15 godina. Država se ne stvara, ni ortačko društvo se ne stvara na kraju preko noći. Slažem. Ako su pijani ortaci pa se dogovore. Pre tome, ovo je goruće pitanje koje se rešava ad hoc, udacem. Idem ili ne idem? Ako izlazim na referendum, imam ideju zbog čega izlazim. Zbog toga da ne mogu da mi ukradu glas ili da mi ga teže ukradu i zbog toga da bude više nas, po mogućnosti 60-70% koji neće pravno obavezujući sporazum, koji ne žele, ne znam to, da se Kosovo prizna i u bilo kojem obliku, da mi neko objašnjava, jer izaći će sasvim sigurno ono što je Vučićevo biračko telo, i abstinirat će sasvim sigurno ovi koji imaju svoju ideju zašto će da abstiniraju i to će da čini, recimo, uz ono što Vučić uredno ukrade, ne samo on, nego kradu svi, pa i on, vrlo lako može da se desi u toj varijanti da pretegne 50%. E to ja hoću da sprečim u meri kojoj ja mogu, a to je moj glas. Niti ikoga proklinjem, niti vadim sistru iz nedara, ni zovem veleizdajnikom, ni to onakvim. Kogod hoće, nek izađe, kogod neće, nek sedi u svojoj kući i nek razmišlja o čemu god hoće ili nek radi šta hoće. Znači, ja nikome ne propisujem modalitete koje će novine da čita, a ne kako će se opredeli ovde ili onde. Dakle, to meni ne pada na pamet. Inače, pominjali smo već da u javnosti postoji deo ili onaj broj ljudi koji ovako kaže, dakle govorimo vrlo otvoreno, glasno, jasno, imate one ljude koji kažu, e pa sad ću da upotrebim rečnik koji vrlo često koristi predsjednik Republike, e pa majstore, sad izvoli kad si ovu kašu zakuvao, sad je ti lepo sam kusaj, a ja neću da učestvujem. Ne, govorim naravno, jedno viđenje. Naravno, ne, slažem se ja, nego ja sad na neki način odgovaram protagonistima. Dobro, jasno. Ja bi se s tim apsolutno složio da se Vučić oženio ženom koja je najgora na svetu. I ja bih mu rekao, Buraziru, nisi me pitao, ali što bi me pitao, koga ćeš da ženiš? Sad, bato, šta si zamesio to, šta si skuvao, kusaj. Međutim, ovde se radi o nečem što nadrasta njegov problem. Pa majstore, vidi gde ćeš, šta ćeš. Baš me briga gde će majstor. Ja pričam o 7 miliona majstora koji žive ovde i 20 miliona napolju. A da li će pod pretpostavkom da dođe, i ponovit ću to pitanje, već sam ga ovde postavljao, i pod pretpostavkom da dođe do ovog referenduma, uvek ostaje dakle pitanje kako će glasiti referendumsko pitanje. Uvek se sumnja da pitanje može biti dvosmisleno i to smo već na neki način pominjali. Naravno da će biti najdvosmislenije moguće. A sad je drugo pitanje, zaista, u situaciji medijskoj kako jeste u ovoj zemlji, šta da radimo?
kako će doći u priliku da govore ljudi o ovome o čemu mi govorimo na recimo ovom radiju? Možemo da uradimo dve stvari. Prva stvar je da kukamo da javni servis i nije baš javni, da ne postoji ravnomerna zastupljenost svih ideja u medijima, da će javna rasprava, ukoliko uopšte je bude, biti javna u četiri zida, i da budemo pametni što sve to znamo, i da kad ustanemo ujutru poljubimo sebe u ogledalu. To je varijanta broj 1. Varijanta broj 2 je da zovemo i na ovom radiju i na bilo kom drugom, bio to internet ili kakav god medij, ljude da izađu i da budu za to da Kosovo i Metohija ostanu u sastavu države i da o tome pričamo na svom radnom mestu, na pijaci, u Maksiju, na ulici, u autobusu, na slavama, na rođendanima, gde god se ko zatekao. To su dve varijante. Ova druga ne znači da je bilo ko Miloš Obilić ili da je heroj ili ne znam zaslužni građanin grada Beograda ili bilo ko grada ili sela u Srbiji, ali znači da je uradio ono što može. Jer u ovom trenutku mi ne možemo da uradimo ništa drugo, jer na opozicionoj sceni postoje klovni i šarlatani koji ne zaslužuju da im neko poveri da prevedu slepu baku ili starog deku preko ulice, a ne da vode državu. Dakle, oni su, jedina razlika između njih i vlasti je što trenutno je vlast, a ovi su opozicija. I to je tako. Dakle, ostali smo mi koji se zovemo narod, narodić, građani, seljaci, radnici, poštena inteligencija, lopovi, šta god da smo, kojima se natura to da sad razmišljamo. Jao, možda će biti dvosmisleno, možda je to njegova stvar, on je uprska, on neka se vadi, ne znam, to nije moje, bit će krađe. Naravno da će biti svega toga. Naravno da sve to stoji. Ali ne smemo dozvoliti da to postane privatna stvar jednog čoveka ili grupe ljudi. I za taj briselski sporazum moj osnovni, kako da kažem, problem ili prigovor tom sporazumu je bio što nisu konsultovani Srbi sa Kosova i Metohije. Jer svi ti kojima to ne valja imaju samo jednu zajedničku osobinu, kao onaj najmanji zajednički sadržalac. Niko ne kaže šta je bilo bolje u tom trenutku. I niko ne živi na tom Kosovu i Metohiji. Živi jedino, znate ko živi, ko najbolje o tome može vam kaže. Javlja vam se jedan slušalac iz Gračanice. Mislim Dragoslav da se zove ili Dragoljub. Nisam siguran. E, njega pitajte. On će vam objasni najbolje kakav je položaj Srba i šta treba raditi i šta znači enklava i da li može da ostvari svoja prava po šiptarskim zakonima ili bi volao da mu se, recimo, i na ćirilici uradi neki otpravak presude i da mu se sudi u skladu sa našim zakonima i tako dalje i tako. Znači, o tome treba razgovarati. Ma naravno da treba razgovarati i o tome, kao što treba razgovarati upravo i u jednoj atmosferi koja se stvara. Zato kažem, ali naša vlast nema običaj da razgovara osim kad priča sama sa sobom. I to je tako, prema tome, tu smo gde smo. Sada ovo je najozbiljnije pitanje što se mene tiče i svi moramo da učinimo sve što može u okvirima eto tog našeg odlaska tamo. Ovo što vi, Bane, kažete, što bi opozicija morala, čini mi se, da ozbiljno radi, a to je da razgovara sa građanima gde god se zatekne, dakle šta je ostaje? Oni imaju šansu da progovori za mikrofonom Skupštine. Jeste. I da, nema, otvore, tako je, i da otvore prava pitanja i teme, ali i da razgovaraju sa ljudima. Ja sam naveo na početku emisije razgovor sa... Da vam kažem, Veljko, i tu imamo dva pristupa. Postoji jedan deo koji ja zovem s oproštenjem srpska gologuzija, koja zamera opozicionim liderima u Skupštini, ne dobacuje preko restorana u kome je hrana jeftina. I kad god krene da kritikuje opoziciju, kritikuje pljeskavicu koja je 50 dinara. Jer jednostavno to je takav nivo svesti da ne može da prebaci preko toga. I ne može da shvati da je bolje u ovoj situaciji gde su nam ruke vezane, a s one strane je Tyson preko puta u ringu, ne može da shvati da je bolje da kakav god bio i taj Boško i nemam pojma ko je sve tamo, taj DJB i ostali, da bar nešto progovori na ovu temu, jer hteli, ne hteli, to 500.000 ljudi gleda, da li su to domaćice, da li ovi, da li oni, nije ni bitno. To traje na kraju ceo dan, ta skupština, drugi program nekad bude rezervisan od 0 do 24 za nju. Prema tome svako može da se pronađe tu i da pogleda. I da ne kaže, ljudi pogleda u toku dana. Ja samo da kažem jednu stvar, čini mi se da smo zreli ko što nismo, pa može da se otvori i poseban parlamentarni kanal i da ne utiče na postojeći drugi program i da mu remeti programsku šemu. I kada bih se pitao, uvek bih bio za tu varijantu. Pa jeste li to su naše želje? A znam. Do daljnjega neka stoje kao želja, ali daj da vidimo gde smo u ovom trenutku, koje su mogućnosti. Da. Znači, ti ljudi, umesto da pravi, ne znam, Boško sa demokratama se dogovara oko, ako je tačno ono što novine pišu, ko će im verovati. I sad Informer se ljuti i prosto se čudi.
da krajnja desnica, Ljotićevci, što ja ne mislim da jeste, ali recimo, krajnja desnica sa krajnjom levicom, a ne smeta im Vučić koji je tamo sto, ne znam, muslimana za Srbina, sa Rasimom Ljajićem, ne smeta im on sa Vulinom, koji je bio ultra mega giga levica, jel? Ali vide ovo, prema tome, to očigledno je o čemu se tu radi, ali bez obzira na to, svi ti koji su u Skupštini moraju da iskoriste, eto, taj mikrofon koji imaju, bez obzira, neka biraju reči. Mene ovde može da ponese i priča i vas. Dobro, ali mi kad pričamo i ovde, mislim da govorimo vrlo korektno. Mi smo mnogo korektniji od njih, zato što smo pismeniji i pametniji. Pa vodimo račune. Ali oni bi morali da konsultuju nekoga da im napiše govor, jer to je za njih jedini lek. Da bi mogli da se uteraju u neki normalan tok misli. Da ne daju razlog da ih neko prekida. E, to može da se radi. Ako neko misli da ne treba, i to je stav koji ja poštujem, ne slažem se, ali poštujem, neka prođe kako prođe, pa ćemo poslije da vidimo, onda ćemo kukamo i tako bit će šta će biti. Ali ostaje uvek ono pitanje, evo, podsjeća me sada i Goran, i ja sam ga postavio, ali ću ga ponoviti. Ali kaže, a ko će da broji glasove? Pa kako da vam kažem, ko će da broji glasove? Mislim, hoćemo opet da pričamo ko će činiti te komisije u opštini, ko na biračkim mestima. Znam, ne, Bane, potpuno se razumemo, ne, i verujte, ali stvarno ovaj narod koji je više puta više izvaran. Ali ja ne razumem te ljude, oni su se rodili u siromašnoj zemlji, što se ne ubiju? Ma ne, treba da se ubije niko. Ali na svako pitanje, a ko će broj glasa? Ne. Da, možemo da menjamo vlast. A kako ćemo da je menjamo? Ma ne, molim vas, zna se, pa ja vam kažem, ja jesam... To zvocanje je nešto što je antiproduktivno u momentu i kad je narod u jednom istorijskom i bilo kakvom naletu. A mi smo toliko u fade out, u onom dole, da nam to uopšte ne treba. A što se čovjek rađa? A u čemu je smisao života? Ne, molim vas, vi kao pravnik znate šta je takozvana teorija neposredne uzročnosti. Dakle, uvek se govori o stvari konkretnoj i nekom neposrednom uzroku, jer ako bismo tako krenuli, došli bismo do tog pitanja, a što je uopšte nastao svet? Taman posla. Tako je. I to ne treba da bude predmet rasprave. Mi smo ovde ipak na terenu, nažalost, nepoverenja koje postoji u državne organe, u ostalim. Znam. Nemamo ali... poverenje, odlično. Složili smo se, šta dalje? Pa i to je neko želeo da napravi kao atmosferu. Pa naravno ne hteo, ja o tome i govorim. Dakle, nemaš poverenje, idi i učini sve što je do tebe kao građanina, jedinke, čoveka, čovečuljke, kako ko sebe vidi, učini sve što je do tebe. Da bi mogao i ti mirno da spavaš i da budeš načisto sa sobom, probao sam. Dobro, posle toga šta ću? Idem na ulicu. Ne znam, derem se. Kuka. Ajde ovako, kakva je procena, s obzirom ne očekujem ništa posebno kao odgovor, znamo kakvo je stanje u medijima i već smo ga i napomenuli na kraju krajeva, imamo dakle ovu situaciju, možda će biti taj referendum, onda ako se raspiše referendum, pretpostavka je da bi u nekoj, uslovno rečeno, kampanji na medijima i u medijima trebalo da čujemo i one koji su za i one koji su protiv. Šta ćemo da radimo? Pretpostavka. Da, pretpostavka. Pretpostavka je da su se nečiji mama i tata venčali da bi živjeli zajedno do kraja života, kada ono, eto, posle godinu dana, gle, razvedoše se. Pa dobro, tačno, ali i ovde je pretpostavka koja u startu ovi su možda i mogli da zakrpe taj brak do kraja života, ovde nije pretpostavka, nego je realnost da neće biti ravnomerna zastupljenost. I to znamo vi i ja i svako ko je progledao i naučio da piše. I onda kada odu ovi sa vlasti, neka druga situacija, hoćemo li opet imati neke druge koji će reći, e sad vi onda ne možete da govorite? Onda kada odu ovi sa vlasti, zavisi koga ćemo dovesti, mi smo pogrešili sa ovima, ja između ostalih koji je glasao 2012. za ove, i za Tomu, i za SNS, smatrajući da su oni prethodni gori od Stršljenova o kojima priča Zamboni, pošasti, kuge i svega ostalog, Turaka, ne znam nija, Bajazita, Murata, svega toga na gomilu su gori i da će ovi biti bolji bez da se mnogo trude, i pogrešio sam. Ako opet pogrešim, onda mi opet pripada nekakav Vučić i nema drugog načina. Ili da se rodim ponovo, pa da, ne znam, živim pod drugom Titom i da ceo film vrtim iz početka. Nećemo to, Bane, evo neko... Mi nemamo, kako da vam kažem, mi ako počnemo da razmišljamo o smislu ljudskog života, o reakciji na ovo, na ne, ono, ne, mi smo u situaciji kada nam treba situaciono reagovanje. Jer nama su problemi na dnevnoj bazi. Mi nemamo probleme koji će da se rešavaju za 3 godine, pa čekaj, sad ćemo mi da se grupišemo, pa da filtriramo mišljenja,
pa da razgovaramo da, da ne znam, sto Bane, očiju Bane, ide jasno, bolje. Bane, jasno, mi ćemo razgovor nastaviti, neko je stvarno uporan, pa da ja ipak dam šansu i nekom tako drugom. Tako je, pozdrav, pozdrav svima, prijatno. Do slušanja, prijatno. Dakle, evo, zahvaljujem se Bane, tu neko pokušava da nas dobije i ja verujem da ćemo uspeti nekako da stignemo i do sledećeg sagovornika. Zamolio sam Baneta da malo ranije završi svoje kazivanje, jer neko nas zove na 409-2284, pozivni za Beograd je 011, i da čujemo ko je sad sa nama. Halo! Halo, dobar dan, Dušan ovde. E, kažite, Dušane, ja sam na neki način intuitivno i pretpostavio da ćete se javiti. Da, da. Pa ne, ja moram da se Banetu izvinim, nije on rekao ko ne izađe na referendum da je vele izde. Mm-hmm. Ne samo rekao da je izdajnika. A dobro, dobro, ali, znači. Ali ajde da kažem... To je prva stvar. Druga stvar, kakav bira... Pa mi ne ima, u biračkom našem spisku imate milion mrtvih ono, i 1.600.000 naprednjaka i šta ćemo sad ono? Lepo ste rekli ko će da brojite glas. Pa ne samo to, evo, ovo pitanje je zaista otvoreno. Ja bih najsrećniji, Dušane, bio, verujem svako od nas, ovo sad nije fraza, da mi zaista imamo poverenje u državne organe i da kažemo, ljudi, idemo na referendum, pošteno ćemo da prebrojimo, pa kako odlučite, skidam kapu, da, hvala, da, da. Lepo i doviđenja. Ali ovo sad dolazimo do ne znam čega, da? Ovaj, taj referendum uopšte neće biti u vezi pravno obavezujućeg dokumenta. Referendum će biti u vezi promene Ustava, a pre dva dana, tri dana, sam Vučić je rekao, ako mislite da će Kosovo i Metohija kao pokrajina biti u Ustavu, toga neće biti ništa. Znači, radi se o promene Ustava, ono, kakav pravno obavezujući dokument. I zamolio bih Baneta, ako se, kad se već javlja, da se prvi javi, da možemo da mu odgovorimo, da ne čekamo, evo, sad bitemo okolnosti. Znači, ima običaj da se javi u 12 i da odvoli do 1. Dobro, ja priznajem da ja možda ponekad malo, ali nije mi nikad želja nikoga da favorizujem. Znam, ja nemam ništa protiv čoveka. Znam, ne, molim vas, i ne ali treba da imamo, kažem, ne. Smetujem i tako posla. Neke stvari. Jednom prilikom se na isto ovom radi. Pojela tema, na primjer, kako bi svaka srpska kuća u zemlji, u Srbiji, na primjer, trebala da ima srpski barek razvijeno. I šta se da, i to je baš lepa ona ideja. I onda se javlja Bane, prepametni Bane, i kaže, pa da, lepo je to, ali to nije po zakonu. Pa dobro, ako nije po zakonu, što ti smeta to ono? Eto, sad on se poziva kao, mislim, neverovatno. Eni nije jasno što to radi. Ajmo, ne znam zašto se ne javi kod Milana Milejkovića. Ajmo malo, da budemo mi, da budemo staloženi. Pa šta je bilo? Dušane, tu smo da razgovaramo i to je naša mogućnost da razmenimo i misli i ideje. Da, i teo sam ovo da kažem, tome... pohvalio bi vaš radio, tačnije Bilju Đorović, ona je, nije samo onaj srpski kolektiv, obišao Nikolo Aleksić. A da, kad je bilo tako. Ovi inforatnici, ona je isto obavila intervju. Jeste, to je bilo i emitovano i na YouTube-u mislim da postoji. Da, ništa, ovo je podrežno. Dobro, važi, Dušane, ja sam pretpostavio da će Dušano među vremenu da se javi. Čuli smo još jednom i na kratko Dušana i ovom prilikom u našem programu. Uskoro će pola jedan. Hvala Dušanu, samo da proverim da li je sad telefonska linija slobodna ili ćemo mi reagovati pa ćemo na kraju krajeva da možda malo zastanemo i da čujemo eventualno jednu muziku. Tek toliko da malo predahnemo, ali vrlo malo, jer nema potrebe za nekom posebnom pauzom, prosto da pokušamo da zastanemo. Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. I dalje smo tu, nastavljamo, jeste Radio Snaga naroda. Na vezi bi trebalo da je opet neko od naših slušalaca. Halo i dobar dan. Dobar dan, Boško ovde. E, kako ste, Boško? Evo, spremam se na more. E, pa lepo. Ja neću da ulazim u detalje gde, da. To je vaše pravo, ali nije loše da malo predahnete. Pa da, ide malo u Makarsku. Dobro, vaše pravo da, i vaš izbor. Da, teo sam da nešto kažem u vezi referendumskog pitanja. Hajte. Možda bi trebalo da napravite jednu emisiju gde bi slušalci govorili šta misle kako će da bude referendumsko pitanje. I kako, koje će da bude i kako bi trebalo po njima da bude. Po meni, ja mislim da će oni ovako da urade režim. Da će oni da naprave jednostavno referendum, da li se za priznanje Kosova ili ne. Narod će da odgovori ne. I cela režimska, naravno da će sve režimske novine i pola ne režimski da bude za to da narod kaže ne.
Posle toga će da potpišu, da potpiše Brnabićka ili već ko bude potpisao, ne predsednik Republike, nego, nego premijer, da bi se on izvadio, da potpiše pravno obavezujući sporazum. S tim što će onda celokupna ova mašinerija režimska da objasni, po znacima navoda, da to nije priznanje. Da me razumete? Slušam vas. Znači, i Vuci City i ovce na broju. Ili će da Brnabićka prvo potpiše pravo obavezujući sporazum, pa kada nastane onda jedan, da kažem, otpor tome i neke možda eventualno protesti i to, oni će da kažu, e, znate, to nije priznanje, ajmo sada na referendum da vidimo da li se za to da se prizna. I da sa tim referendumom, da će se da kažu ne, jer ovaj Srbiji nije ni potrebno priznanje Kosova do ulaska u Uniju. Do samog ulaska. A to će bude kad, ko zna kad. Njima je sada ono što traže Zapad, to traže pravno obavezujući sporazum. Traži crno na belo da Srbija neće da stopira Kosovo ka ulasku u UN, NATO i sve ostale organizacije svetske. Je li tako? Da, to da, ne znači, slušam, to, da. To je, a znate šta, de jure priznanje, de facto priznanje, tu je granica vrlo... Tanka. Da, tu je granica tanka. Ali režimska propaganda nije tanka. I režimska propaganda samo razmenu ambasadora ne može da kaže sada, e, to nije priznanje. Ali pravno obavezujući sporazum, oni mogu da, kako hoće da prikažu, evo sutra mogu da okrenu celo to njihovo naprednjačko biračko, to je radikalsko biračko telo u pravcu pravno obavezujućeg sporazuma i da to predstave da to nije priznanje. A onda da naprave referendum zbog svih ovih patriota, nacionalista, po znacima navoda, svakojakih rusofila po znacima navoda, da naprave referendum, jednu nacionalističku predstavu da će da bude da narod govori nepriznanje. A onda Šior Brnava samo tamo potpiše za pravno obvezujući sporazum po kome je Srbija automatski izložena sankcijama ukoliko ne pripusti Kosovo UN NATO. Pa pitanje je da li bismo bili izloženi sankcijama? Pa ako bi posle potpisanja pravno obvezujućeg sporazuma stopirali Kosovo za UN NATO, znate šta je pravno obvezujući sporazum? Pravno obvezujući sporazum je kao obaveza saradnja sa Haškim tribunalom. Znači, čim ona tamo komisija ili već tako hoće za to bude zadužen Ujedinjene nacije, nebitno, čim kada Srbija ne ispunjava, stopira po pravno obvezujućem sporazumu, trpite sankcije. Prvo ne idu, prvo vam ne daju kredite, pa vam ne daju, pa vam ukinu Schengen, to je nebitno koje sankcije, mislim, sigurno bi bile neke sankcije. Jer to je, zato se i donosi pravno obavezujući sporazum. A briselski sporazum nije pravno obavezujući. Vi možete da postupate sve po njemu i sve se i postupa. Sem ulaska u Ujedinjene nacije, ulaska u ovaj UNESCO i to sve su im dali. Nisu dali samo tih par stvari, što je već piše u briselskom sporazumu. U briselskom sporazumu piše da mi ne smemo da mi nećemo njih da kočimo. Ne, ali ne piše da ne smemo. Mi smo se sporazumeli da nećemo da ih pustimo u svetske organizacije, uključujući Ujedinjene nacije. A inače, da, Boško... Ali možemo da kažemo, zbog neformiranja zajednice srpskih opština, mi sada ne možemo njih da pustimo, da kažemo da. Boško, da vas pitam. Mi ne možemo da kažemo da zbog hapšenja Srba. Mi ne možemo da kažemo sada da Kosovo uvede nacije zbog ovoga ili onoga. A kada potpišete, ne možete da to da kažete, jer je pravno obvezujući sporazum, i to je u svim ustavima svih modernih zemalja sveta, da je međunarodno prihvaćena obaveza iznad vašeg ustava, iznad vaših zakona. Inače, naš ustav je prema tome ništavan. Boško, znači, Boško. Kao što je Hag bio iznad našeg ustava, iznad što mi kažemo, mi naše građane ne isporučujemo.
ne isključujemo recimo nekoga bandita koji je obio banku u Italiji. Ali, ali moramo da isključimo ratnog zločinca. Znači, da vas, to je iznad ustalo. Boško, da vas pitam, oprostite, evo, naravno, i možete da se izjasnite ili ne, kako je vaše razmišljanje ako dođe do raspisivanja tog referenduma, hoćete li vi izaći ili nećete? Pa ja sam već jedan put rekao da svi treba da izađu na referendum, kao što svi treba da izlaze na izbore i da glasaju po svojoj savesti. To je, treba bude po meni obavez, ja bi obavezno uveo glasanje. Ja bi uveo obavezno glasanje. Da svako, ako ne, ne ode na glasanje, 5.000 kazna dinara ili možda čak i više, možda i 15 i 50.000, pa da vidimo ko neće da izađe. Kao što je u Grčkoj. U Grčkoj je obavezno, obavezno glasanje. U Grčkoj je obavezno glasanje. I to mora da glasaju u mestu svog rođenja. A ko nema dovoljno sredstava, država mu plati. Da ode u svoje glasač, mesto, da? A svako ima glasačku knjižicu i u tamo mu se upisuje ko u vojnoj knjižici što su nekad nam upisili vojne vežbe. E, tako se, e, tako se kod njih upisuje glasanje. E, onda bi kod nas imali da, da, da izađu, da se izađe da vidi ko je za koga. A ne ovako da izađe, ne znam, neki bezveze broj i onda da se kaže, u, pa ne, nema to, mnogi su i otišli, mnogo ovo, ono, nema, ja narod neće da glasa i to. Ne, nego obavezno. Ali ja mislim da svako treba da izađe, shodno tome mislim da svako treba da izađe. Ne na ovaj referendum, nego na bilo koji, na bilo koje izbore. A ne da se kaže, nemam za koga da glasam. Pazi majkom, u svih tih stranaka, tamo neki pametnjaković kaže ne znam za koga da glasam. Ali inače, Boško, molim vas, evo sad dakle imamo onu situaciju da je predsednik Republike, pa pre toga predsednik vlade, sve vreme bio direktno u ovim pregovorima u vezi sa Kosovom i da. Sada kada smo stigli do ovog trenutka, da li vam ovo deluje kao da kažemo i prebacivanje odgovornosti na narod? Pa naravno. Pa on prebacuje odgovornost non stop ili na narod ili na žute. U znacima navoda. A da li narod treba da preuzme odgovornost? Pa narod treba da izlazi na, da izlazi na svaki, na svaki izbore i na, na svaki referendum. Treba da izađe. Ja sam u principu za to. Dobro, Boško, ne zamerite mi. Da, jer vi to, i da se, na primjer, ne izađe. Dakle, vi sad prenete da pozivate narod da ne izađe. Ne, niko to ne čini. Na primjer, teoretski priča. Vi sad krećete da kažete, treba se bojkotuje da ne bi on prebacivao odgovornost na narod. Vaša, kako zove, propaganda u tom smeru je, odnosno na režimsku, nula. Svi ti naprednjaci, svi ovi koji rade po javnim službama, koji mora da samo se pojave, svi će oni izaći. I čak će biti bolji rezultat za režim nego kad bi izašli ovi koji bi glasali suprotno od onoga što želi režim. A ja ću glasati suprotno od onoga što želi režim. Ako režim postavi pitanje, da li da priznamo Kosovo ili ne, ja ću da glasam da ga priznamo. Ja zato što znam da će reći da govori da glasamo da ne priznajemo, a onda će da potpiše pravno obvezujući sporazum. I svi vuci i sve ovce na broju. Znači, režim je svoje ostvario, potpisao je pravno obvezujući sporazum što je obećao, a kako se zove, narod se izglasio da priznajemo Kosovo. Boško, hvala vam na viđenju. A ja lično. Neko nas poziva, da? A ja lično smatram da Kosovo treba priznati uz ispravljanje malo te granice tamo da ne dođe država Kosovo čak do gore do onoga Pančevog vrha. Boško, hvala. Neko nas poziva. Čuli smo Boška i njegov stav. Neko nas poziva na ovaj naš broj 011-409-2284 i samo da pogledam malo i na Skype na kraju krajeva. Ne zamerite mi zbog toga. Jednostavno slušam sagovornike, pratim šta se govori, pokušavam da budem u toku i što se tiče Skype-a, pa nadam se da nešto neću da omašim. Videću, bio je poziv, da li je to poziv za program ili ne, sačekat ćemo malo, pa na kraju krajeva porazgovarati još neko vreme. S obzirom da smo tu do 13 časova i kako dani budu odmicali, jeste da je leto, da je u programima mnogih radio i TV stanica takozvana letnja šema, mada ruku na srce, u dobrom delu naših medija je letnja šema i kad joj nije ni vreme ni mesto.
jednostavno se zaobilaze neke suštinske stvari bitne za narod, a neko je na vezi. Dobar dan. Samo 60 sekundi. Hajde. Ko će da broji glasove? Demokratska stranka, LDP, Sandžačka stranka. Pa taj referendum mora da prođe u njihovu korist po teni života. Ja mislim, ne postoji šansa da Vučić ode u Brisel i da kaže, evo ljudi, nije prošlo šta će. Ne postoji. To je, pošto mora se umre, to mora da prođe. Je li to onda znači da će narod na referendumu dati legitimitet svemu tomu? Pa možda glasa narod za šta hoće. Zašto? Može da ne znam šta da zaokruži. Znači 100% da bude da Kosovo ostaje nama. Neće tako da bude. Nema stranke koje, pa oni su puni para, nema stranke koje za 5-10 miliona neće da okrene leđe da napiše 93% je za tu i tu opciju. I sutra dan kažu, evo narode, sami se teli, ja neću mimo naroda. To prolazi, to nema stranke. I sad, Gorane, kako ćemo onda, kako je vaše viđenje? Izlazak na referendum? Niko živ da ne izađe. Aha, vaše viđenje je da na referendum ne treba izaći. Ma zašto? Ma čekaj, kako ideš, ne znam, mislim, koja je svrha? Ne, znači nikako. Jer si pitao nekog za 6 godina, nešto nisi. Hajde sad, macane, izjasni se. Ja sam to i preneo kao viđenje jednog dela naroda, odnosno ljudi sa kojima ja razgovaram, kad sam između ostalog i sa Banetom razgovarao, vrlo često čujem od ljudi koji kažu, pa čekajte malo, vi ste 6 godina tamo vodili pregovore, radili ste šta ste hteli i sad tražite potvrdu od građana, odnosno naroda, a onda ste nam često govorili kako na semaforu piše 5-0 za nas. Pa čekaj drugo, ako smo mi glupi, kilavi, smotani, nesposobni, ako samo kukamo, ako nam ništa nije po volji, pa što pitaš takav narod? Kad si toliko pametan, kad čitaš svaki dan pod 1000 stranica, kad si pismen, kad znaš da igraš šah, kad znaš da ideš na tribine, da ovom, kad si rođen za sve, izvolite macane, potpiši pa da vidimo ko je taj što na Kosovu nije izlomio zube. Izvoli, ajde. A pitaš mene, šta mene ima da pitaš? A Gorane, verujem da na ovu temu razgovarate i sa ljudima u Banji. Pa da. Kako je raspoloženje ljudi? Ma ne, pa ovo ti ja kažem, to ljudi kažu. Pa ne, zato i pitam, razgovaramo na kraju krajeva. Ja, evo, iskreno da budem, nemam pravo da namećem mišljenje i nemam tu želju. Iskreno rečeno, sve mi se vrzma po glavi i tako dalje. Kako god čovek da okrene, nije načisto šta se događa. Evo, ja ti garantujem, pazi, šiptari nas bojkotuju, muslimani bojkotuju. Tog dana će i ta će da bojkotuju. Ali vladno mogu da stignu rezultati iz Bujanovca, Preševa i Medveđe. 99% izašlo i svi su za. Pa će iz Pazara da stigne za. Pa će iz Vojvodine od Čanka da stigne za. Znači sve će da bude u njihovu korist. Imaš 1,5 milijuna penzionera koji pojma nemaju, kojima je samo bitno da ujutro kupe mleko i jogurt i da na Skype-u gledaju kako im dete raste u Australiji i Novom Zelandu i da se hvali. Evo, Gorane, ja opet ću biti slobodan da ovde zastanem, pošto neko opet pokušava da nas dobije. Dobro, ništa. Ne, sve razumem, znam, sve je u redu. Hvala, Gorane. Važi, čućemo se. Ovo je bio Goran, još jednom se javio i lepo rekao vrlo kratko. Umeđu vremenu neko pokušava da nas dobije, pa još malo ćemo da razgovaramo. Po ovom pitanju se stvari zahuktavaju. Po pitanju prvo da li će biti referenduma, ako ga bude, šta, kako, sve pitanje koje sva pitanja u stvari koja imaju smisla, ponavljam, nije na meni prvo da vam sugerišem, otvoreno je sve da razgovaramo. Opet ću biti malo naivan kada kažem, kamo puste sreće da postoji poverenje u državne organe, da znamo da kada su izbori ili referendum, ne samo po ovom vrlo važnom pitanju, nego bilo kom, da živimo u državi u kojoj imamo poverenje u vlast i državne organe na kraju krajeva i da znamo da pre svega moraju da postoje jasno uvek ažurirani birački spiskovi. Ali vrlo zanimljivo, kad idete da, kako bi se to narodski reklo, vadite neka lična dokumenta, znate kakva je procedura i tako dalje i kakva nam je administracija,
Pa kako to onda isto ne primenimo kod biračkih spiskova, recimo, kad smo već poznati po toj, da kažemo, birokratskoj ustrojenosti? I zašto je to na takav način kod nas? I zašto olako prihvatamo da svako polazi od toga da ima pravo da nešto ukrade? Surove stvari, apsolutno surove, neka zvuči malo naivno, ali kamo puste sreće da o ovome ne govorimo, nego ako se kaže referendum, onda da postoji poverenje. Tačan broj upisanih, sve se lepo utvrdi, pošteno sabere, pa da vidimo na čemu smo. Ovako uvek stoji sumnja u ispravnost onoga što se radi, nažalost. Halo, dobar dan. Dobar dan, ja ću kratko i izvinjam, nisam mogao da se sržim samo. Pa, pretpostavio sam. Eto, raspravljam, kratka nam je pamet, naivni smo i to. Predsednik Republike i vlade nalazi se tu gde se nalazi sada, tako? Kada su nas Šiptari hteli da pobiju, sećaš kad je bio ovaj Koštunica na vlasti? Tad je imao šansu da pokaže svoj patriotizam i svoje sve. I Srbija, i narod, i ja, i Bane, i svi mi kad smo uživo gledali šta nam rade na Kosovu Šiptari. Ako se sećate toga. Onog pogroma. Pogroma. Ako nam to nije bilo dovoljno da pokažemo patriotizam i sve ostalo, nego sedjeli smo kući i gledali to uživo. Šta očekujemo sada od ovoga? A se vi sećate, izvinite što vas prekidam, Ratko, kada je Marko Đurić koliko pre 2-3 meseca bio dole na Kosovu, pa kad se sve ono desilo, tada je neko rekao da to što se njemu desilo se ne pamti, da je to najgora stvar koja je zadesila naši ljude na Kosovu. Tada sam se zamislio i rekao, Bože, pa da li je moguće? A upravo misleći na pogrom o kome vi sada govorite. Dakle, neko je vrlo svesno i tendenciozno rekao, prvo i osnovno, niko ne želi da se bilo kome bilo šta loše dogodi, pa ni Marku Đuriću, valjda smo toliko zreli i odgovorni ljudi. Ali reći da je to najgore, a opet ponavljam, nikome ne treba, pa ni njemu, taman posla, a onda svi u pameti imamo pogrom o kome vi sada govorite. Sad govorite pamet. Da ima pameti, onda bi ljudi razmišljali u tom trenutku i zaključili isto to što vi i ja i nas nekoliko ovde koje vam se redovno... Dobro, tu smo, razgovaramo, jeste, i ovo jesu stvarno osetljive stvari, da? Drugo, ono što se dogodilo dole, ja verujem da je čista nameštaljka u propagandi, da se ljudi sete rata i kako je bilo. I onda to sam i ja tada reagovao, možda nisam imao čvrste dokaze, ali postoje situacije kada mi je intuicija dovoljno snažna i jaka da mogu da pretpostavim šta se desilo. Pa je posle sledilo toga, nećemo da ratujemo. Ne sve znam, je to ovo... bila priprema terena za ovo što se sad događa. Da, izašli mi na referendum, ne izašli mi na referendum. Biće onako kako su sve dogovorili. Možemo mi da pričamo o Vučiću šta hoćemo, da ga volimo ili da ga ne volimo. Ne možemo samo da kažemo da je čovjek glup. Ma dobro. Tačno je znao šta ga znao. Kad su sedeli da razgovaraju, rekli su mu, hoćeš što hoću, to su ti uslovi. Je tako? Čovjek je pristao, on to mora da odradi, jer je sve što šta će mu se dobro, desiti. Ajmo odmah uradi... konkretno, sad vi, kako to vidite, jel treba onda ići na referendum pa davati legitimitet tome? Pa on se trudi da to bude tako. Ljudi ne shvataju suštinu, u tome je problem. Ljudi ne shvataju suštinu, izašli mi na referendum ili ne. Drugo, ljudi pamte do preključe. I Sloba nas je pitao za Kosovo. Pa smo izašli onako složno, puni energije, tako i naoružani patriotizmom, pokazali to izlaskom na referendum i šta je bilo? Gde je Kosovo? E sad, naravno, ne smijem da se seti, ali kaže, ako sad ćemo da idemo na referendum, opet ćemo glasavamo, uz brcije. Znate, čorba je ljudima u glavi, ona... A sigurno, to se i sve vreme i radilo da narod... I to se bude... radi, ali ljudi ne pokušavaju da nađu meru u razmišljanju. Svi su ostrašćeni. Svi misle da najbolje znaju, pa i ja, eto. U stvari, ne znam ništa. Suštinski ne znam ništa, nego evo, javljam se... Ja od srećan vas, sam što ja mogu od vas, da čujem ljude koji govore svoje koji viđenje, govore ono što misle, da, eto tako. I razmišljaju ljudi ali glasno. Jedno je nešto tvrditi i uporno tvrditi, a drugo je nešto misliti i razgovarati.
Ja opet ponavljam, surovo je, mnoge stvari mi ne znamo, mnoge informacije kvalitetne mi nemamo. Mi sudimo na temelju naših pretpostavki onoga što provejava kroz medije, a pitanje je koliko imamo prave informacije, zar nije tako, prosto, ali... Vidite, vi živite u Beogradu, ja sam u Valjevu. Ja nemam pojma šta se dešava u Valjevu, a kamo li na nivou Republika, ili vi, znate li da se ruši kuća Đure Jakšića? U Kragujevcu. Eto. Ali, je to normalno da se ruši kuća Đure Jakšića? Pa normalno da nije. Kaže neko, pa tu je on nešto privremeno stanovo. Kakve to veze ima? Nema veze, on je tu bio, obeležavamo to. Tako je. I molim lepo, nije to neki pas koji je zapišao kamen, pa kažemo, aj zdravo. Tako je, tako je. E, baš znate, to su kompleksne stvari, ali dobro što možemo... da pričamo. Evo, ja završavam. Ajte, da se Ratko, vaši, hvala Ratko. Hvala. Čućemo se, ja se nadam, naredne nedelje, s obzirom da smo pri kraju, a evo malo telefon je, da kažem, danas dosta aktivan. Telefon je aktivan. Aktivni ste vi, ali se to na kraju krajeva, eto, iskazuje i kroz ovu zvonjavu našeg telefona. Čuću sad ko je na vezi. Kako ono kažu, čućeš će, ćemo ćete će. Dobar dan. Dobar dan, morao sam ponovno se javiti. Nije problem, niste jedini kratko, koji ima povratak u emisiju, da? Evo ovako, ne izađeš na izbore. Glasao si za onoga za koga nisi. Protiv koga si. Dobro. Ako se razumemo. Razumemo ne se. Izađeš na referendum. Isto si uradio protiv sebe, ne protiv nekog drugog. Znači, uvek ne izađeš, bojkotuješ, uradio si sve protiv sebe. A šta mislite za onu tezu kad neko kaže ako izađeš ili ako ne izađeš, kako god da si uradio, ne sledi ti kajanje? Pazi da ti kažem nešto, Veljko. Referendum, kako god da bude pitanje, ako ga uopšte bude, ali ja sumnjam da će da ga bude. Kad je bio pogrom na Kosovu? 2003. Tako? Četvrte. 17. marta. Da smo onda reagovali bilo kako, bili bi ne olupani, nego razlupani do detalja, jer je već vojska bila uništena. Ne, ovde čovjek... Samo da budem dobro. Ja mislim da je Ratko samo rekao zašto nismo reagovali, ne u toj meri. Zašto nismo ovde reagovali pa rekli ljudi šta se dogodilo? Ma reagovao, izašao je narod, ali opet narod bio obmanut. Izašao je narod i onda su ga pozvali da ode u hram Svetog Save i prepusti sve Bogu. Mislim, pazi, sve je bila obmana. Dalje, onda nismo imali maltene nikoga. Sad imamo Rusiju, imamo Putina, imamo Lukašenka, imamo Xi Jinpinga i imamo Trumpa. A onda smo imali ovoga, kako se zove, sin onog isto predsjednika. Znači, mlađeg. Jeste. Onda smo imali onog koji se ništa nije pitao i NATO bi nas olupo. Sad imamo na našoj strani najjače igrače, ko želi da shvati ili nek pogleda na YouTube Trumpovu izjavu. Dobro, ali ajde, ako pođemo od te pretpostavke da imamo najjače igrače na našoj strani, šta onda to nama može konkretno da pomogne? Nama? Pa, da. Prvo, vreme radi za nas. Vreme radi za nas. Hteo to da prije. Drugo, Vučić kupuje vreme, to je očigledno. Nije ni malo glup, ali po meni, mnoge stvari radi svesno naopako. I ovaj narod je toliko ojadio, da ovaj narod jednostavno toliko više ne zna šta će sam sa sobom. Pošto se završava emisija, neću da... Ko hoće malo da razmisli, neka razmisli. I drugo, onaj ko ne zna matematiku, procentualni račun, nek pokuša da nauči. Ajde svako dobro i sve najbolje. E, dobro, ja sam zastao očekujući još možda neku rečenicu, ali je ipak naš slušalac rekao da je to to. Pa ajde neka onda to bude stvarno po principu, to je to, bar za danas i za ovu nedelju. Dani su narode pred nama, ne možemo čak ni da
predviđamo, možemo u stvari da pretpostavimo da se iza brda valja taj referendum, mada ovde sve može i da bude i ne mora da bude. Možda bidne, ali ne mora da znači, što bi rekao naš čovek u proseku, i kako god da jeste, meni lično mnoge stvari su dosta konfuzne u glavi jer sam živ čovek. Pokušavam da sagledam šta se događa, možda već malo i sa životnim iskustvom smatram da čovek ne treba da se inati. Kako kaže naš narod, inat nije dobar zanat. Međutim, stvarno jeste pitanje koje je dosta prisutno u javnosti. 6 godina se intenzivno pregovara, o tome se ne vodi rasprava u Narodnoj skupštini, gde bi inače bilo mesto za takvu raspravu, kada se govori o delu teritorije zemlje, države za koju vlast kaže da smo u svemu suvereni u pogledu odlučivanja. Ne znamo šta su se dogovarali najviši politički predstavnici ove zemlje sa nekim ljudima tamo na polju. Dolazimo do razmišljanja da sada, kada je potrebno da se sve oko Kosova finalizira, da to kao poslednju reč treba da se oglasi narod kroz referendum. Ovo su svakako teme kojima ćemo sve više biti iz dana u dan posvećeni, već od naredne nedelje. Toliko za danas. Saša Ilić je tehnička podrška. Ja sam Veljko Pajović i pozdravljam vas do ponedeljka.